www.snaganaroda.net. Snaga naroda. Dobar dan, slušate emisiju Dnev Srbije, ja sam Milan Milenković i... Majice si lep. O tebe sam lepši i kad plačem. Nemoj da lažem. Da svakako neće doći do povećanja poreza, neće doći do smanjivanja plata. I jesi ti muzič? I 200.000 novih radnih mesta. Puštaj neku muziku, neko nam upada u program. De baš ovo nađe? Pogaziću obećanja. Ko laže, taj krade. Bože, Bože, kuda ide ova zemlja? Mi ne idemo nikud i ne radimo ništa. Pa šta smo mi onda? Mi smo jedna velika hipnotisana gomila. Ne, bravari bio bolji. Ajde, počinji više emisiju, ti bi ovako mogao da ulazka u Evropsku uniju. A to će biti za... Da, naša vlast mora da ispuni gomilu uslova. Oni samo moraju da ispune one uslove koje im ja propišem. Lako je tebi, Vojvodo, ti imaš tri obroka dnevno. Nego ajde poručimo nešto Evropskoj uniji, pa da počinjemo. Zašto me vređaš, draga, kad si i domo? To je to, poštovani slušalci. Pomozite rad našeg radija preko PayPal naloga koji ćete naći na našem sajtu www.snaganaroda.net. Snaga naroda. 361 5361 pozivni za Beograd 011. Skype adresa snaga.naroda2. Poštovani slušalci, dobar dan, slušate novo izdanje emisije Gnev Srbije, ja sam Milan Milenković, sa vama sam danas do 19 časova uz mog tonskog snimatelja Vekija Grbina. Malo sam prelistao današnju štampu, o nečem drugom sam danas htio da pričam, ali da počnemo od štampe. Informer i Kurir su opet visoko sinhronizovani. Dakle, i jedan i drugi na naslovnoj strani dolaze, daju kao udarnu vest, Petrović prošao poligraf, kaže Informera, Kurir kaže... Policija saslušala Nikolu Petrovića i naravno poligraf. Dakle, on je prošao poligraf, ali ja ne znam kako je poligraf izdržao. To je mnogo ozbiljnije pitanje nego kako je Nikola Petrović izdržao. Evo o čemu se radi u stvari. Sad se ta afera zahuktava i sad mi treba da poverujemo da će pajtosi međusobno, Aleksandar Vučić, Nikola Petrović, Nebojša Stefanović, ministar policije i tako dalje, da će sad oni međusobno pajtosi jedni druge da istražuju i da traže istinu. Ja i dalje ne kažem da li je istinu rekao Pajtić ili je istinu rekao, potpuno je sve jedno. Međutim, ja stvarno ne mogu da verujem da će sad ovi jedni druge da istražuju, pajtosi koji zajedno rade, koji se zajedno zanimaju, zajedno bogate, ne mogu sad verujem da će između sebe se pokrve. To nije mnogo verovatno. Čak i ako tu ima ili nema nečega, potpuno sve jedno. Isto tako velika briga oko toga što je Jutarnji list napao Vučića da su njegovi katolici tamo bili u Bosni, odnosno da su prelazili iz pravoslavlja u katoličanstvo i obrnuto i tako dalje. Sad, šta je istina, ko će to znati? Čuo sam razne priče o poreklu Vučića, ne znam, ne mogu o tome ništa kažem, ali vidim da je to sad nešto interesantna priča. Šta ti je to? Neću. Interesantna priča, ne znam odakle je sad ta priča isplivala. Informeri ovi nisu mogli sakriti, jer je objavio Jutarnji list. Nemoguće je sakriti, ljudi to čitaju, pa sve jedno, makar u elektronskoj formi. I sad je ozbiljan problem kako da se preskoči ta vest, nego sad ono počinje priča da li jeste, da li nije. Vučić je začudo, da je to vrlo ozbiljno shvatio i odmah je demantovao. I onako intuitivno ne znam šta bi mogao kažem o tome, čini mi se da bi mu ovo puta poverao. Ne znam odakle mi to, inače mi je vrlo teško mu bilo šta poverujem, međutim ovog puta mi se čini da, zašto? Pa manje verujem hrvatskim novinama nego Vučiću.
kad pišu o Srbima, jeli, onda manje verujem hrvatskim novinama, mada ko zna šta sve tu može biti. I naravno ono što je najmučnija tema za sve nas je ovo, šta se dešava sa Kosovom. E sad, to su nevjerovatne stvari. Ući će UNESCO po svojoj prilici, kaže istoričar Predrag Marković, da samo čudo može spreći ulazak Kosova u UNESCO. Ja priznajem da ne znam mehanizam. Ne znam da li se pita nešto Savet bezbednosti ili se pita samo Generalna skupština, i ako se pita Generalna skupština, onda to golo preglasavanje, a ako se pita Savet bezbednosti, možda i postoji neka šansa. Ali sudeći po ovim reakcijama, izgleda se ne pita Savet bezbednosti za tako nešto. I izgleda će Kosovo da uđe ko brzi voz u UNESCO. Savršeno neprihvatanje odgovornosti od strane ove vlasti. Savršeno od svih onih pre njih, jer današnji položaj Kosova i Srbije, kako god gledate, posljedica je mnogogodišnjeg zezanja sa tim pitanjem i mnogogodišnjih eksperimenata. Ne bi bilo korektno reći da su samo Vučić i Dačić igrali tu ulogu. Oni su tu ulogu odigrali ovu posljednje tri godine, su ubrzali proces odlaska Kosova i Srbije, ali to je isto radio i Koštunica, to je isto radio i Tadić i Đinđić, i oni mitovi o tome da je Đinđić poginuo zato što je postavio pitanje Kosova i tako dalje, to su nebuloze, to nije razlog nikakav. Međutim, ovo što se sad dešava je, dakle, neverovatna stvar. Oni su gurali jednu politiku od 2012. politiku nagodbi, indirektnog priznanja Kosova, jer onog trenutka kad si ga prihvatio za pregovarača, kako god se on zvao, Priština, takozvana Republika Kosova, sve jedno, seo si za sto sa njima i legitimisao si ih. I sad, kad Kosovo treba da uđe u UNESCO, sad svi kukaju. Jao, kao odakle to, kakvo iznenađenje. Dakle, jedna savršena neodgovornost vlasti, generalno savršena neodgovornost vlasti. Pa vi ste dotle doveli, kako odakle to? Kako odakle? S neba palo. Nije, vi ste doveli dotle, igrate se. Kosovo već, evo, pune tri godine traju, dve i po godine traje Briselski sporazum. I to sviranje pilićima, te ovako ćemo, te ovo ćemo, te ono ćemo, naravno, Briselski sporazum, jedan čitav niz kompromisa koji je svaki od njih sve gori za nas, svaki sljedeći sve gori za nas. To i nisu kompromisi, to je diktat jedan koji dolazi da sve ide u prilog šiptarima, ništa ne ide u prilog nama. To su briselski sporazumi. I sad, u finalu svega toga pojavljuje se ulazak Kosova u UNESCO. Pa šta ste očekivali? Ćutali ste kad je ušlo Olimpijski komitet, Divac je dao onu sramnu izjavu. Ne verujem da je to Divac uradio na svoju ruku, mislim da je bio pritisnut. Gdje god su se ugurali u neku sportsku organizaciju, mirno ste prećutali. Kad su stavili administrativne prelaze, mirno ste prećutali i rekli ste da to nije statusno pitanje. Kad su počeli da ukidaju institucije na Kosovu, ni to nije bilo statusno pitanje. I sad kad se ovo dešava, otkud pade ovo s neba? Ko bi ovo očekivao? Šta ste očekivali? Dakle, nisu oni baš ni tako naivni da ne znaju šta se dešava. I nije da ne znaju, mnogo pre nas znaju šta će se desiti. Sad je na njima samo da odglume čuđenje. Nema tu čuđenja stvarnog. Sad je tu samo da se odglumi čuđenje. Kao vidi, bogati, mi smo sve protiv ovoga radili, a desilo se. Nepravda, šta nam radi međunarodna zajednica, dokle će više nas kinji, i onda na kraju rečenice, ali mi ipak idemo u Evropsku. Po cenu da Kosovo uđe u UNESCO, po cenu da Kosovo uđe svuda, po cenu bilo koju, mi idemo u Evropu. Pa dajte, što nas mrcvarite? Recite odmah, priznajte ga danas. Nemojte kilavite više. Mučite i ovaj narod i sve lepo. Nemojte budemo taoci više vaše politike. Recite, evo, priznaćemo Kosovo. Ništa vam neće dlaka z glave pasti. Ostaćete i sutra na vlasti, i preko sutra i na Kosovo. Nema nikakve opasnosti. Šta se ženirate sad? Kaže Vučić u Briselu na neformalnom sastanku sa Isom Mustafom i Federico Mogherini, tema je napredak u normalizaciji odnosa Beograda i Prištine i budući koraci u sprovođenju Briselskog sporazuma. Da su zaista odgovorni, pa da kažu, evo, grešili smo, vodili smo pregovore, pogrešili smo, trenutno bi izašli iz Briselskih pregovora. Trenutno bi rekli, ovo je kraj.
ulazak Kosova u UNESCO znači prekidanje i evropskih integracija i briselskog sporazuma. Da su časni ljudi. Međutim, oni su tačno znali gde to vodi, tačno su znali šta će se desiti i sad ostaje samo da se odglumi malo čuđenja, ali ipak idemo dalje. Stalna priča, stalna naša priča, tako to treba jeli, da se uradi, da kaže Ivica Dačić, Srbija ne može da ode dalje od statusne neutralnosti Kosova. Ako mogu da poverujem da je Vučić onako prilično jedan užurban tip koji ne vodi računa o detaljima, za Ivicu Dačića to ne mogu da poverujem. Na kraju kraja briselske sporazume jeste otpočeo Ivica Dačić kao predsjednik vlade. Da li je on bio pod uticajem Vučića, pod uticajem stranaca, potpuno je nevažno, u tom trenutku je on bio predsjednik vlade, pa na njegova leđa ide sve ovo. Kaže Dačić da za Srbiju neće biti prihvatljivo ako ne bude promenjena pregovaračka platforma Evropske unije za poglavlje 35, koje se odnosi na nastavak dijaloga Prištine i Beograda. Svi dobro znaju dokle Srbija može da ide, kaže Dačić. Tačno, svi dobro znaju i zato se nastavlja sve. Svi dobro znaju da će Srbija, na čelu sa Vučićem i Dačićem, ići gde god to stranci hoće. I Dačić on direktno i kaže, s tim što će se to tumačiti obrnuto, reći će se da postoji crvena linija. Ne, ne postoji crvena linija. Dalje kaže Dačić, Srbija može da ide do one linije statusne neutralnosti. Jasno je rečeno da ništa što nije dogovoreno u Briselu neće moći da bude u pregovaračkoj platformi. Na sreću tu je i pet zemalja koje nisu priznale Kosovo. E, za zelenu si se granu uvati. 20 i ne znam koliko priznalo, pet nije. I šta ćemo sad? Ti se držiš za onih pet. Nema od toga ništa. To je propala priča, ali onako vrlo simpatično zvuči kad Dačić krene to da ga muti. Srž cele stvari je da briselski pregovore treba trenutno prekinuti. Izaći iz briselskih pregovora, jer ako smo na početku pričali, pa boga mi ne na početku, nego da skoro pričali, ništa nije dogovoreno dok sve nije dogovoreno. Sećate se te floskule koje Vučić sam ponovio nekoliko puta, a Dačić barem još toliko puta. E sad o čemu se tu radi? Kako to da ništa nije dogovoreno dok sve nije dogovoreno, odakle onda administrativni prelazi? Odakle onda sve drugo što ste dogovorili? Kako je sve to stavljeno u pogon? Već radi, a ništa nije dogovoreno. Dok sve nije dogovoreno. Kakav je to paradoks? Dakle, od početka je sve što se dogovori, to se primenjuje. Ta priča ništa nije dogovoreno dok sve nije dogovoreno je priča za malu decu i za našu javnost ovde, koja treba proguta svaku glupost koja se protura od političara. Suštinski, sve što je dogovoreno trenutno je primenjeno. Pod izgovorom da to ne utiče na statusnu neutralnost. Odnosno da je to u okviru statusne neutralnosti. Mi koji smo malo školovani ili koji više razmišljamo o politici, tačno znamo šta ovo znači i kuda to vodi od početka. Ona masa koja je iz onog filma Naš Vučko ili Treba mi radno mesto, njime sve jedno. Za ove što im treba radno mesto, što se njih tiče, može Vučić da i Kragujevac, samo se zaposle, a što se ovih drugih tiče, što su Naš Vučko, apsolutno ne postoji ništa što vlast može da uradi, a da oni kažu je pogrešiš. To ne može se desiti nikad. To je jedna ekipa koja je potpuno u tom fazonu šta god ovi urade, to je dobro. I, naravno, mediji koji su svaki naš poraz proslavili kao pobedu. Nema tog našeg poraza koji mediji ovde u Srbiji sramno nisu slavili kao pobedu. Prosto, eto tako, takvi su na mediji i onda se stvara jedna opšta klima, jedna konfuzija u javnom mnjenju, svako ko malo soli u glave ima, znao je od prvog dana, u kom pravcu će, od prvog dana briselskih sporazuma, čim su pristali na sporazume, svi smo znali koliko je sati. Na sporazumevanje kad su pristali. Svi smo znali koliko je sati i ovi čak ne umeju časno se izvuku iz toga. A i što nisu časno pregovarali, nego što ne umeju časno se izvuku iz toga. Oni će nastaviti i dalje briselske pregovore, bez obzira što će Kosovo ući u UNESCO. Malo će priplakivati mediji, nikada neće reći krivi su Vučić i Dačić za to, odgovorni su,
nego će reći kob, zla sudbina, kosmička nesreća, tako se to desilo. Sve što su ikada promašili, svaku glupost koju su napravili, mediji su, ako već ne mogu da proglase za pobedu, onda proglašavali kosmičkom nesrećom. Prvi put da se toga sećam je ono Dinkićeva lagarija i priče o ovome i onome, pa kaže, evo, zbog svetske ekonomske krize smo umesto 1000 evra podelili po 17 evra. I samo je pitanje da li će ove potrefi neka, eto tako, kosmička sreća, opet se izvade na nešto, pukne neki rat ili nešto krupnijih razmera, pa onda imaju izgovor zašto im sve ovo nije uspelo, zašto nije podignut Beograd na vodi, zašto nije podignuta fabrika avionskih delova, mikročipova i 300 čuda, bit će, izbio rat. Taman kad smo hteli i ono, vidi kako nas neće. E tako i ovo, divno smo ispregovarali, samo eto, neće nas. Baš nas neće, inače bi bilo super. Tako da, kad se o svemu tome radi, još ćemo mi belaja videti s ovim našim pregovaračima, jer prosto njihovi životi, njihove privatne pozicije su daleko, daleko nadrasle interese države i narode. Čak i kada se ubeđuju politički analitičari sa one strane granice, dakle oni koji imaju neki autoritet, a nalaze se na strani vlasti, kada se ubeđuju da je politika umetnost mogućeg, kada mu objašnjavaju da je srpska spoljna politika briljantna, odlično jedno putovanje između Scile i Haribde, stalna laviranje između istoka i zapada, da znate da lažu kukjerovi. Od toga svega nema ništa. To je jedna potpuno promašena priča. Srpska spoljna politika ne postoji. Ona se vodi sa nekog drugog mesta i ovi ovde samo sprovode kobajagi našu spoljnu politiku, suštinski politiku neke velike sile ili više velike sila u Srbiji. I ovo je fijasko. Dakle, ja ne verujem da su i Vučić i Dačić tako nerazumni da bi radili, da bi pregovarali na ovaj način i praktično dali nezavisnost Kosovu, da su se samo oni pitali. Ne postoji niko da je to vodio Marijan Rističević, pa ne bi do ovde doterao. Dakle, neko drugi je vodio spolja, ovi su to sprovodili, a zašto su sprovodili? Samo zato bi sedeli na vlasti, oni nemaju drugi motiv za to. Dobar dan. Halo. Dobar dan, Milanče. Zdravo, Žiko. Kako si, Milanče? Evo, guram nekako, kako si ti? Pa evo, ja došao sad s posla, pa rekao, počeo sam da te slušam, pa rekao, ajde malo da se javim, ali posle tebe je mnogo teško govoriti, znaš, ti uglavnom sve kažeš. Reci, imaš ti šta, kažeš, ti vidiš često one stvari koje ja ne vidim. Pa ne znam, evo vidiš, ja slušam pažljivo šta pričaš, to je tačno što ti kažeš, postoji priča za nas i postoji suština neka koju tek posle određenog vremena mi koji gledamo vidimo. Čak ni mi nismo u stanju da odmah na prvu loptu vidimo baš sve. Kad hoće čovjek da vidi tačnu suštinu šta je konkretno dogovoreno za Kosovo, treba slušati šta kosovska strana priča ili uvek šta su oni rekli, tako je bilo. Da, oni nemaju takvu potrebu da baronišu sopstveno stanovništvo kao ovi naši. A ovo sad lično što se dešava, ja mislim da su nam se izbori mnogo blizu približili, jer ti vidiš njegovu retoriku sad. Sad je, znači, došao u situaciju da treba da prizna Kosovo ako hoće da nastavi pregovore, a on to neće da uradi dok ne raspiše izbore, je li tako rekao? Tako. Sve priče za kampanju neku buduću su potrošene. Ne može da kaže više neću dirati penzije kad je već dirno, ne može da kaže ni da će da poveća. Ne može da poveća ni plate, u pričanju za nova radna mesta sve je izvetrilo i izlatilo. Znači mora da se nađe neka nova priča. Eto šta je nova priča? Nova priča je da eto on neće da prizna Kosovo i zato raspisiva izbore, a u okviru kampanje koja kad u najvećem jeku bude bila, on će lepo otići u Rusiju tamo da se susretne sa Putinom, da ovaj narod ovde željan hrane, željan države, željan porodice, željan svega, kaže evo napakon je okrenuo list, i više će da napusti evropsku priču i vezaćemo se za Ruse i evo nama spasa. Da izvara ove... Da dobije izbore, ali ne može da dobije u procentima o kojima on sanja. On je jako sujetan čovek i on ne može da dozvoli da on pobedi sa nekih 30%. On mora da ima preko 50%, zato će lansirati tu priču, a posle izbora će opet napraviti zaokret kao što je uradio 1000 puta.
Nisu njemu uopšte potrebni izbori. On je lepo rekao i pre ovih izbora. Kad se bude postavilo pitanje Kosovo ili Evropska unija, izabraćemo Kosovo i tu nema šta da se priča. Šta se sad dešava? Da, da, sad se dešava relativizacija svega toga. Sad možda bidne, ali ne mora znači. Sad se to dešava. Vrlo je jednostavno uraditi bez izbora. Kaže, vi ste ove u UNESCO primili, vi više ne možete biti naši prijatelji, do sad smo vas tolerisali. Izađe lepo pred naciju, ako je častan čovjek, izvine se narodu i kaže, mi moramo tražimo drugi put. I da prihvati odgovornost na sebe, ako je već vladar u državi. To bi bilo prvi put da za išta prihvate odgovornost, to je nemoguće. Pa nemoguće, ali radi se o nečasnom čovjeku, da je častan čovjekom bi tako uradio. Svak može da pogreši, da bude u zabludi, da bude primoran na neke stvari, ali ovdje nije reč o tome. Ovdje je reč da se dobiju izbori za naredne 4 godine sa vrlo visokim procentom, sa velikom izlaznošću i da se onda na tom legitimitetu normalno da Kosovo, da se proda sve što je ostalo u ovoj državi, se prodaju Srbija šume, da se prodaju vode, da se proda elektroprivreda, da se sve rasproda, da se uništi sva vojna tehnika, da se ostavimo tačno na cedilu da nismo sposobni da se obranimo od jednog lovačkog društva iz Hrvatske. Da, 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 da. Pa mi inače ne vidim od čega možemo... Prvi uslov da uopšte možeš se odbraniš od nečega je da imaš vlast koja vodi javnu politiku. Dakle, politiku za opšte dobro. Tamo gde postoji grupa ljudi koja vodi politiku u svom ličnom interesu. Nema... Narod zainteresovan da se brani. Ja znam da ću da odem i da ginem za njegov interes opet i da će opet da budem bednik ako uspijem da preživim taj rat kao što sam i bio. Da. Takav je moj motiv da idem da branim takvu državu. Pa ne znam, ja ne znam. Ne, vrlo bi teško bilo pronaći bilo kakav motiv. Znači, smislio je priču sad. Sad će da gura to kako je on veliki patriota, kako neće njegova duša da prizna Kosovo, a njegova noga neće da zgazi na našu zastavu. I onda zbog toga on evo raspisiva izbore da vidi šta će narod na tu temu da kaže, a u potporu toga će otići Rusiju u posetu. Tamo može Putin da ga išamara, samo da mediji to ne objave, on će kazati da su napravili veliki pomak i uspeh i sve to. Uvek. Normalno za našu upotrebu ovde. Svaki put su pobedili da god su bili. Da. Znači nema kod njih poraza, to ne sme da bude. I nema mali procenata na izborima, što je najbitnije. Ne, pa mora se stvori utisak da Vučić ima plebiscitarnu podršku. Dakle, da. A ono... kako će? Šta bi on mogao da ispriča što do sad nije? Da ispriča priču o Evropskoj uniji, pa to više niko ne sluša normalan. Ne. Sem onih ljudi koje ti prvo pobroju, koji očekuju neku korist i koji ga vole i pertlama na cipelama. No i oni ne slušaju, oni kliču, a ne slušaju. To nije sad oni seli pa slušaju, pa... Znaš, onaj ko je tu iskoristi, potpuno mu je sve jedno, mislim. On uopšte ne sluša, samo što rekao ti kliče. To je bitno, da ga vođa u oči. Da kliče. To je tako, mislim. I da, ne mora da kliče kad ga vođa ne gleda. To sam gledao, takve ljude sam poznao. Ti si video u komunizmu koliko su aplauzi trajali. Niko ne sme prvi prekinuti. Da vidi ko prvi prestane da aplaudira, taj je na lošem glasu. Pa, nema karijeru, mora... Da. Jeste, istina. Istina i to jeste onako zabrinjavajuće, ali to se tako namestilo. Videćeš, pa to, znači, on će da iskoristi sve što može, a to mu je se sad tako skockalo. Ceo svet je ovo koje iole željan slobode što Rusi rade pozdravio, pa i oni koji nisu bili naklonjeni Rusima pozdravljaju to. A šta misliš ti kako je sad u duši običnog Srbina koji sanja slobodu i državu? Ovo što su sad Rusi uradili. Da. I kad on sad to usmeri energiju na to, eto izlaska velikog, eto njemu veliki procenata, čim prođe to on će kasti ipak Evropska unija, ne možemo mi van Evropske unije. A to je osnovna priča. Put prešli, pa šta je, pa Kosovo i onako nezavisno. A ima 4 godine, Boga mi da klati posle toga. Da. Da se zaboravi i šta je pričao na prethodnim izborima. Ma da, pa on ima odličnu strategiju. Ja pričah ovde jedan put, ne znam da si slušao to, ali evo, ukratko samo. Dovoljno je 20% da se to putem izborne, 20% u biračkom telu, da se preko mehanizama izbornih to pretvori u 51-23%. Kako da ne? 20% u biračkom telu je negde sada u Srbiji oko 1,5 milion glasova. Dovoljno... Pa neće da izađe više od 2,5-3 miliona ljudi nikad. Ne, ovog puta čak ako budu izbori izaći će nikad manje ljudi. Nikad manje ako ne uradi ovo, a u oznaci, naznaci je da uradi ovo što ja pričam.
Može i tako, ali svakako ne može da prođe loše, jer na 50% izlaznost, on od 20 pravi 40, izborni sistem... I oni što ne pređu cenzus, su svi uglavnom njegovi... Njegovi i stiže do 50%, eventualno mu treba još neka mala tu ekipa da napravi neku koaliciju, i to je to. I ima 52, 3, 5%, ko hoće. I ostatak opet ima neko drugi. Ako razumeš šta hoću, kažem, ostatak opet nema niko ko je patriota. Ostatak se opet deli repovima dosa. Niko ko je patriota neće ni ući tamo u skupštinu. Neće. U ovoj skupštini... Takav izbora napravljen da ne može da se uđe tamo. I sad on, na prvi pogled ovako gledati, pravi nepotrebnu stvar. Znači, sve jedno je da će on vladati u koaliciji ili sam, obzirom da će politika ista biti, evropska i NATO politika i hrvatska politika i sve to kad se sabere protiv srpska politika. Ali izgleda da on jako sujetan i da ne može da dozvoli da uopšte postoji mogućnost da traži koalicijonog partnera. On će iz samilosti uzeti nekog da pokaže kako je široke ruke i velikog srca, ali inače voli da ima sam većinu. Voli. Voli da ima većinu, nešto mu to znači mnogo, šta, ne znam, nisam pametan, ali nešto mnogo voli da ima većinu, da se stvara sve iluzija. I ono što on radi, ono što on priča, pa iluzija mora da bude i to da je on najpodržavani srpski vladar ikada. To su tako neke stvari koje su potpuno besmislene, ali tu su, kako ti kažem. To je tako. Pa ne vredi, pa. A si vidio ovu smejuriju sa poligrafom, Milanče? Video sam, pa počeo sam emisiju time. To je kao kad bi ja mog rođenog brata stavio na poligraf i nekog neznanca da utvrdim ko laže, a ja očitavam rezultate poligrafa. Staviš svog kuma i svog neprijatelja na poligraf. I onda ja očitavam poligraf i kažem, ovaj govori istinu, a ovaj laže. Da. I sad, šta misliš koliko će obrazovani, odnosno neobrazovani Srba da veruje u to? Koliko hoćeš. Pa koliko njemu bude trebalo, toliko će i verovati. Koliko hoćeš. A ovi koji su tu iskoristi, njima je sve jedno potpuno. Njima je sve jedno. Pa šta njih bole uvo ko je kriv uopšte? Daj ti, meni. Tako je jako nebitna stvar, Milane. Pa šta me briga ko je koga prisluškivao? Pa kad postoje države i narodi i vladari, pa postoji špionaža i prisluškivanje. Pa šta me briga šta rade? Pa nek se bore jedni s drugima kad već ko će da vladaju. Ko je sposobni nek sluša onog drugog. Što je to meni bitno? Hoće li da prestane izlaze sunce na istoku ako je ovaj prisluškivao ovoga, ovaj je drugi, nije njega. Ja. Ništa veliko. U svakom slučaju to je, inače nije borba između moralnih gromada i prevaranata, nego između dve grupe prevaranata. Između dve ekipe, dva ganga i sad šta me briga ko je koga tu zaskočio. Pa meni neće da bude ništa veća plata ako saznam da je ovaj ovoga ili odnosno onaj onoga. U stvari neće promeniti paradigmu da su svakako na vlasti loši momci. Pa sad koji, pa sve jedno. Pa ja imam utisak da se i to stalno dočarava narodu. Kako, eto, nema poštenije uopšte, samo birajte manjeg lopova. Eto, to je sad igra da se dokaže ko je manji lopov. Lopova ćete svakako izabrati i to na to morate da budete spremni i da priviknete svoje umove da vam lopovi vladaju, ali eto, mi smo malo za nijansu manji, a oni drugi kažu ne, mi smo manji lopovi. Ne krije se tu više lopovog. Pričah ja ovde skoro da se sva razlika u srpskoj političkoj klasi svodi na jednu stvar, bez obzira da li je vlast ili opozicija. Mi ćemo ovo bolje i poštenije od ovih, kjeve mi, mile moje. To je glavna rečenica. Da. Evo, bit ćemo bolje. Ovo ćemo mi urati samo malo bolje. Ili daleko bolje, sad zavisi kako im se trenutno navrne da kaže. Jest, a u stvari jedni i drugi će uraditi isto, jer ni jedni, ni drugi, ni treći, ni bilo ko, nema ozbiljnu ideju kako da se nosi sa strancima. Dakle... Nema ideju, Milanče. Ideja bi došla kad bi čovjek razmišljao u smeru da se nosi sa strancima. A što bi oni razmišljali da se nose sa strancima kad odmah znaju da njihov džep treba da presuši, da im glave dođu u opasnost? To je vrlo važno. Razmišljaju u smeru kako će da udovolje strancima. Njih džepovi će biti sve puniji, glava će biti na sigurnom. A šta njih briga za nas, običan narod, šta će sa stokom biti? Da. Čovjek kad odredi da proda bika na klanje, šta njega briga kako će bik tamo da završi? Ono trutka kad ga... Kako će potroši pare, a sad kako će mučnom biku biti tamo pod kasapskim nožem, šta to njega briga? Tako je, to je to. Oni takav odnos imaju prema nama, kao mi prema humaniji odnos, veruj mi, seljaci imaju prema životinjama, nego oni prema nama. Da. Veruj mi da je humaniji. Da.
Ma ne, ovo je agonija u koju smo upali i ovo je strašno, ovo izgleda kao onaj dan mrmota, svaki dan se probudiš u istom danu. Svaki dan se probudiš u jučerašnjem danu i on nikad izađeš odatle, svaki dan si u istom danu, meni se tako izgledao, pazi, pola mog života. Pa baš tako, pa nema ništa novo, znači svaki dan bi trebalo da donese za nijansu barem nešto novo, a ne donosi ništa novo. E, pola mog života je prošlo u tom zezanju, pa naci, a nekima ceo život. Ne. Znači, zavisi koliko godina ima. Da, da, to je to, ja samo gledam kako Kurta smeni Murtu. Pa mi živimo još uvek u onom periodu, Milane, to samo prividno smo se kao toga operasili, došla demokratija u vremenu, onom komunističkom, ali onom Titovom komunističkom vremenu. U smislu politike, ne u smislu ekonomije, ja razlikujem ta dva termina. Znači, ti vidiš dole u Bujanovcu šta rade oni klinci, ubi za koji Srbin da ne postoji. Milicija stoji tu i ćuti. Pa šta misliš da su Srbi to uradili u istom tom mestu? Albancima, odmah bi bili veliko Srbi, šovinisti, to. Fašisti, bili bi svi pohapšeni. Ne bi mogo živiš od Nataše Kandić sledeći 15 dana. Znači, danas zvanju se mi borimo protiv srpskog velikonacionalizma. I danas zvanju. Neki koji su to naučili u mladosti da rade i da žive od toga, od lova na srpski nacionalizam, sada imaju po 60 godina i dalje hoće da zarađuju na tome. To je ljubav za ceo život, kako ti kaže, ljubav prema zaradi. Za ceo život. I kad su jednu matricu postavili, sad je truba da odustanu od toga, videli su da im to dobro ide, da uvek postoji neki, da li u komunizmu ili danas, uvek postoji neki fond ovde ili u svetu koji plaća za lov na srpske nacionaliste. A ja ne znam sad, recimo, ti ljudi od 60-70 godina, koliko se uopšte pitaju u ovoj državi da tako bude. Ovaj Vučić, on nema 70 ni 60 godina, on je mlađi i od mene i od tebe. On je vlast, ako je preboleo on te boljke koje se zovu velikosrpski nacionalizam, pošalješ pandure, bre, da to premelju dole i da pokapse kolovođe, da nikad više ne vide slobode. Da. Ali znači, taj centar moći koji je onda doveo komuniste i namestio takav sistem življenja za Srbe u ovoj državi i dalje je aktivan i dalje samo nove kadrove generiše, a istu radnju, istu priču pričaju. Isto sve. U stvari ne postoje ideje, ideologije, ne postoji ništa, postoji samo gde sam ja tu. To je jedina ideologija srpskog političkog sloja. Kad bi postojala, ti danas nemaš, pričam stalno, danas u Srbiji mislim da je jedina zemlja u Evropi koja nema antikapitalističku stranku nekog srednjeg ranga. Pa ne možeš da imaš, Milane, trebaju ti mediji, trebaju ti pare i treba ti saglasnost te državne bezbednosti ili stranog faktora, pošto ovde ja mislim da je naša državna bezbednost ćelija stranog faktora, kako može tebi to da se pojavi? Pa ti zabijaš prst u oko novom svjetskom poretku i vrtiš ga uporno, oni treba da trpe, a mnogo moćni, pa neće to da trpe i ne daju ti da se to pojavi. Ne. Ozbiljno je pitanje uopšte, ti ja smo i razgovarali o tome i privatno, ozbiljno je pitanje kako pozicionirati danas neku političku stranku, kako je pozicionirati, a da stranci i ovi sada koji su podeli karata u Srbiji, poslednje što žele da se pojavi autentični patriotizam. Svi će zajedno skočiti njega, uključujući i sadašnje patriote, nazovi. Normalno, jer oni jedini imaju pravo na patriotizam, sadašnje patriote. Svi tako drugi je. Su strani faktor. I kad dođe do toga, njima se daju mediji da oni objasne kako je ta nova patriotska snaga u stvari produžena ruka Zapada. Da. A oni idu kod njih na kasu i dobijaju pare od njih da funkcionišu. Da. Ali oni imaju šansu da kažu, a ti nemaš šansu gde da kažeš, bilo šta. Da, a nisi ni raspoložen, jer pazi, ovde se zaboravilo da može politika da se vodi i na uličnim zborovima. Dakle, ne demonstracijama, nego zborovima. Izađeš dve pred ljude i pričaš. To se zaboravilo potpuno. Jeste, ali treba da bude jaka ličnost. Treba da bude. Da se pojavi, odmah skrene pažnju. Jeste. A inače oni... Možete da dovedeš, kako oni kažu, intelektualca, koji neće da zainteresuje ni onoga što čisti ulicu, šta priča, ima da okrene glavu na drugu stranu. Jesi čuo onog momka u Crnoj Gori, onog Vlado Šćepanovića, kako govori? Pa nisam, nemam ja ni vremena puno, Milanče, da slušam, ali... Ono je pravi ulični govornik, onoga bi slušali, gde god da stane, slušali bi ga. Znaš, moraš da veruješ u to što pričaš i moraš da imaš energiju za to.
Da, da, bez vere u to ne može. Može, a, koji je izuzetan glumac. A srpski nacionalizam je, po mom mišljenju, od kraja Prvog svetskog rata do danas izrazito mlitav. Dakle, mlitav u smislu nedelatan. Od kraja Prvog svetskog rata mi imamo nametnute vlasti koje su pod kontrolom engleskih obaveštajnih službi. Neće onda ti dozvoli da ti napraviš nešto zdravo i tačno. Sve se oko toga vrati. Ja ne znam sad koliko su ovi Rusi moćni i koliko bi hteli da nam pomognu. Nama je jedini izlaz da zamolimo njih da ovde dođu da naprave nekoliko baza. I da se uspostavi neka vlast na čistom nacionalnom principu i da bude nacionalna, a da ne kažem ajde nacionalistička stranka, pa šta fali, nek bude i nacionalistička. U strašne li stvari? Eto. Znači to kad bi se napravilo, da mi obezbedimo moć koja će da nas štiti, da mi u našoj državi uradimo šta mi hoćemo. Sve je drugo, Milane, lako. Lako je napraviti i vojsku, i školu, i zdravstvo, i poljoprivredu. Sve je lako kad ti imaš kišobran ispod koga možeš se sakriješ kad naiđe grad. Tako je. A ovako nema ništa. Sve je džabe, to je sve samo prazna priča. Zato kažem da svaki opozicioni program, ako neko misli bude opozicionar, jedina tačka, znači nema šta mi priča kako bi on uredio ekonomiju, kako bi on uredio poljoprivredu. Pa ne možda dođeš u situaciju da to uređivaš. Ti samo mi napiši kako ćeš da nađeš kišobran. To je cela priča. To je prvo pitanje za svakoga, kako ćeš da nađeš kišobran. Nema kišobrana, ajde, neću čitam dalje, uopšte tvoje ekonomski programe ne interesuju. Uopšte, nebitno je, to je sve spisak lepih želja da. Ako nemaš kišobrana. Da. Ko će tebi da usliši želje? Ili najjednostavnije rečeno, kako povratiti makar delimični suverenitet? Dakle, to je pitanje svih pitanja. A... Ne, totalni suverenitet ne može. Ne može, nikako. To nema pitanje da li znači, neko... Znači, može delimični, a delimični suverenitet neće da ti da onaj ko gleda da te uništi kao naciju, ne kao državu. Znači, da ne postoji Srbin nigde. Da. Ako postoji da se stidi što je Srbin, da se takva atmosfera stvara, stvarači takve atmosfere neće da ti daju... ni kišobran, niti bilo šta, niti delimičnu samostalnost. Ne. Što pada u oči... I u ovoj situaciji imamo idealne uslove. Znači, Rusima treba naša teritorija idealno ovde za baze. I moramo da prihvatimo i mi odgovornost i da uđemo u rizik da bi opstali. Pa kako mi mislimo da opstanemo ako ne uđemo ni u kakav rizik? Ne znam. Pa mi ovde propadamo, mi smatramo da ništa ne rizikujemo. Ali mi smo krenuli, znači, u ponor... I trčimo dol provalija 5 km duboka i nas bole uvo što je dol provalija i mi trčimo. I nadamo se da ćemo da preživimo tako što ćemo da padnemo dol 5 km visine. Da. To je znači nemoguće, to odmah treba precrtati u glavi. Ovi sadašnji koji nam se kao prijatelji ovdje predstavljaju, veći neprijatelja od njih nemamo. I ne tražiti od njih pomoć da ti naprave kišobran, a to je smešno. Smešno. Znači možeš da zovneš Šurse pošto im treba odavde... je mnogo blizu baza Avijano, blizu im je i ovaj dole na Kosovu, Bonstil. Odmah se pomeraju prema tamo granicama NATO pakta, ulaze u dubinu teritorije. Trebalo bi im to svakako. A mi treba da budemo spremni da podnesemo i mi neke žrtve ako bude trebalo za tu dirigovanu samostalnost. Ma kako? Da će nam se omogućiti da možemo da radimo, da stvaramo i da se brojčano razmnožavamo. A istorija će posle u nekom budućem vremenu možda i doneti pravu samostalnost. Možda će i doneti. Meni je cela priča fantastična. Recimo, niko iz opozicije, ajde iz vlasti, oni su svi uremljeni, niko iz opozicije nije stisao petlju da kaže poništit ćemo privatizaciju. Znači, ne ono ispitat ćemo koja je dobra, koja nije. Ne, poništit ćemo. Ne onda, poništiti, nego oduzeti sve bre što je privatizovano. U tom smislu, poništiti i samim aktom poništavanja ti sve vraćaš državi. Drugo, da vidimo ko je to uradio, da ga tražimo po svetu, a ko je pobegao da odgovara za to. Bre, tako, koga... Drugo, niko nije rekao šta će da uradi sa nevladinim organizacijama. Niko ne kaže zatvorit ću i sve za jedan dan. Kako? Pa tako. Pa tako, donesem zakon i odmah prestaje sa radom. Ko se bude pojavio negde, odmah ide u čorkanu bre, da odgovara kao državni neprijatelj. Da, ili bit će kažnjeni svi kako koji su... Kako može da bude da nema političke odgovornosti? Pa ta je odgovornost najveća, pa od politike sve dolazi. Da, ne, oni kažu da ti sad izađeš i da kažeš ja sam protiv samostalnosti ove države, ja sam zato da postanemo kolonija i da zato ništa ne odgovaraš i da širiš te ideje. Da. Čemu onda uopšte služi tvoja država? Što opremaš vojsku, što će ti policija? Te policija i vojska trebaju znači, da pljačka sopstveni narod, a ne da ga brani od strani upada. Ja ne znam, veruj mi da uz najveće naprezanje ne mogu uopšte provalim šta je zadatak naše vojske. Čemu ona služi danas? Uz najveće... Pa ona je svedena na folklor,
da srpski narod, pošto voli vojsku, ima šta da voli, nikakvu borbenu moć i gotovost nema. 50% su žene u vojsci i sad ti zamisli, Milane, evo, služio si vojsku kao i ja. Kakav je moral srpskog mladića Delije da stane u stroj kome žena stane na čelo stroja i kaže mirno? A ovo, bre, u našoj tradiciji nije to da slušamo žene i da nam one budu komadanti. Ne samo to, nego neće čovjek da ga žena brani, bre. Mislim, stvarno je ponižavajuće te žena brani. Znaš, to je tako. Ali, u celoj toj priči... Samo... A to nas, izvini, Milane, to nas sve košta, čoveče. Ta žena košta koliko i muškarac u vojci. Tako. Sigurno. A nije efikasno. Ja... Pa nam je nametnuto hiljade troškova koji nas crte i krv nam sišu, a nikakve vajde od toga sam štete nemao. Ja mogu da vidim samo dva moguća zadatka ove vojske. Jedan zadatak je da učestvuje u mirovnim misijama, samo to i vežbaju. I drugi zadatak ove vojske je da bude rezervna policija. Samo ta dva zadatka mogu da vidim, ne mogu da vidim ništa drugo. Policije ne mogu da shvatim, dakle, uopšte mi nije jasan zadatak policije izvan ključa zaštite poretka. To. Ne vidim što... Kriminal čime... oni organizuju, oni štite... I ono što bi trebali da rade za nas građane, uopšte ne rade, nego rade kontra. Znači, umjesto da te štiti od kriminalaca, pa danas svaki kriminalac ima veća prava nego mi, bre. Pa oni organizuju čitave emisije na televiziji u udarnim terminima gdje kriminalac promoviše sebe i kriminalne radnje koje radi. Ne znam, onaj kralj Aleksandar je imao onu službu za zaštitu valjda ustavnog poretka. To je bila ta jedna grana policije. Sad je čitava policija služba za zaštitu poretka. Ne vidim šta drugo rade osim toga. Znaš, pa to i kriminal. Pa ti ne možeš u okviru toga. Koji je recimo u saobraćajac, da ne vozi besna kola, da nema izuzetno lep stan ili veliku kuću, to ti je to. To je to. E sad, u celoj toj priči ti nemaš poluge moći. Hoćeš vlast, a nemaš ideju kako da dođeš do poluga moći. Pa čime misliš da vladaš? To od 5. oktobra na ovamo gledamo kako stranci imaju poluge moći, a Srbi kobajagi vladaju, igraju se vladanja. Da. Mi se igraš, bre, vladanja, reci, nisam u stanju, dođeš na vlast. Ja i ti smo više puta razgovarali, evo sad recimo preko noći meni i tebi da pokloni neko vlast, da ja budem premijer, a ti predsjednik, mi ništa ne možemo da uradimo, na koga mi da se osvanimo? Ne, ja kad bi video da za nedelju dana ne mogu da ostvarim nijednu polugu moći, ja bi da ostavku. Rekao bi, ja ne mogu da vladam, mogu samo da... Ali ne smeš, tad mogu te ubiju. Što i to je? Da glumiš vladara. Ma bre, i to je mogućnost, pa šta je loše u tome i da te neko rokne, nije to loša smrt. Pa nije, znaš, ali neće svak to tako da razmišlja kao ima ko se uplaši pa mu draži život i pare nego narod. Umreti se onako mora, mislim, nema tu ništa novo. Ali ne mislim, ljudi iz te priče, tu dolaze spremni ljudi, ne dolaze tu iz neznanja pa da odjednom dobiju potrebnu količinu znanja kako moraju da vladaju, nego oni već dolaze spremni sa zadatkom kako treba da se vlada. Sve smo dolaze tu. Da. Da, već preparirani. Ma da. Tako je. I spremni na to prvo, da nemaju poluge moći. Potpuno su spremni. Prvo kroz opoziciono delovanje gde je nasilovan, obučen, video kako se pare manđaju. Jedini san svih snova njegove da dođe tamo gde je centar pljačke. I sad kad mu se to pruži, što kaže onaj iznogut, samo da bude kalif umjesto kalifa, njega ne zanima vlast kao sredstvo, nego vlast kao cilj. To je to. Mi nikad ni znali da iskoristimo i tu slovo kad nam se pojavi, recimo to. Evo, Miloš kad je došao da vlada državom posle Turaka. Da. Pa on umjesto da uzme one turske zakone da preslika sve, mi bi danas imali čistu naciju. U razeru, je li vaš taj beg morao da spava s mladicom našom prvo bračno veče? Jeste, poštujemo zakone, sad ja Radovana ovde umjesto onoga Alije stavljam da bude on beg, pa ćete vi sad muslimani svi da dovodite vaše mlade na spavanje kod ovoga Radovana. Poštujemo vaše zakone, šta da radim, vi ste tako odredili. A svi bi do jednoga pobegli iz države. Ne, nego mi glumimo dobrotu večito neku, svi nas mogu da polju, da ubijaju, da nas siluju, a mi kad dođemo da vladamo, mi svima njima oprostimo i opet oni to rade i sa nama, iako smo mi na vladi. Pazi, postoji kod Srba, kod srpskih intelektualaca, postoji čitav jedan sloj koji živi od priče o Srbima kao nebeskom narodu koji je zadužen
u svetu da, da prašta i tako dalje. Tu su se kapitali napravili na tim praznim pričama. Pa normalno, pa najefikasnije je da ti praznom pričom dobiješ konkretnu materijalnu korist. To je najveća fora koju je čovjek izmislio. Da. Inače, ja se slažem sa tobom, ja sam zagovornik reciprociteta u svakoj, u svakom ljudskom odnosu. Pa sve što si ti meni radio kad si bio na vlasti, gde sad burazeru, pa znači samo vaše zakone koje ste vi doneli, mi poslušamo. Da, probaj svoje zakone na sebi, da. Je bilo lepo, a evo, opet će da bude lepo. Da, da, tako je. Tako je. Ali mi kažemo, mi smo dobri, mi praštamo, a to su zablude, to uopšte nije hrišćanstvo, to je pravljenje sekte jedne. Ma kako crno hrišćanstvo? Možeš ti zlu se pokoravati i zlo praštati. Pa ako hoćeš da praštaš, gleda se šta je Bog i kako on prašta. Na njega se ugledaš. Pa ne može onda prašta čoveku koji je zaklo jednog čoveka, pa kaže, gospode, ja se kajem, prekrsti se, a posle 10 minuta zaklje drugog. Pa opet, tako može u nebo. I on se tako kaje jedno 1000 puta u toku 1000 dana. Da. I Bog sve prašta, je li tako? Pa moraš prvo da prestaneš da kolješ ljude. Pa ako si nekoga i ubi, odadeš da vidiš šta je s njegovom porodicom. Pa da pomogneš toj porodici, pa. Pa znači da se vidi da se stvarno okaješ, pa da ti se razmotri praštanje. To, pogledaj kako to izgleda u političkom životu. Pa ne, Hrvati prešli u Prvom svjetskom ratu, vamo celu Mačvu poklali, obesili, mi im oprostimo, stavimo i na vlast. U Drugom svjetskom ratu naprave Jasenovac, pobiju milion Srba, mi im opet oprostimo. I opet nešto mi s njima razgovaramo, pa šta čekamo, da pobiju sve Srbe u Srbiji. Ma postoji industrija praštanja, ovde je napravljena industrija samooptuživanja. To je crno praštanje. Pa znači tebi je bre zapoveđeno da se protiv zla boriš. Zato je zlo i pušteno da bi se čovek, boreći se protiv zla, uzdigo duhovno. Da, bome. A ne znači, ugađati zlu. Pa Bog je u istoriji, u Bibliji, vrlo malo puta direktno intervenisao. Direktnom svojom intervencijom. Sve drugo su ljudi sami se borili protiv zla. Ja, mi smo otišli... Evo i naša crkva veliča Nemanjiće stalno, pa ajde se malo osvrnemo i na njih. Oni su svi svetitelji, pod crkvenom, i nisu satruli, imaju mošt, je li tako? Da, bom. Pa je li ko više od Nemanjića u istoriji srpskoj ratovo? Slabo. Pa ne verujem da je. Otkud oni sad svetitelji kad su toliko ratovali, toliko ljudi poslali na onaj svet? Ali zna se, zna Bog, kad je rat dozvoljen i kad mora da bude. Pa kako bi se zlo iskorenilo kad da nije rata? Da, da, da. A ti Srbine sedi i praštaj, kad ti siluju jedno dete, ti mu poturi drugo, nek siluje i drugo. I samo sedi i praštaj, Bog će to sve nagraditi. Pa možda će te Bog Srbine i kazniti što se nisi protiv zla borio. A pa, oni koji ćute su najgori. Ti koji, znaš, ono, nit smrde, nit mirišu. E, to je taj fond za praštanje koji kod Srba ima sasvim drugu formu. Ovde se zove ravnodušnost. A zaodeva se u praštanje. Onda kao, oprostili smo. Nismo oprostili, nego nas baš briga. Što je još crnje gore. Dakle, to. Kad mi kaže oprostiš, neki slušalac... Kad iskreno oprostiš, to i nije tako loše, ali kad si ravnodušan prema tome. Da. A onda nađeš lepo ime za ravnodušnost. Kad, pa dobro, to je tako hrišćanski, znaš. To što sam ja lenj i duhovno i sad izvadim se na to, mislim, to tako ide i to smo se... Kompletna revizija mora se vrši i crkvenog i verskog učenja, u stvari da se vrati na početak, nije to u početku bilo tako, to se kroz vekove zagadilo učenje to. Došle su nove generacije koje su donele knjiško pravoslavlje, da. Koje nije običajno, nije u skladu sa navikama naroda, nego je sad prosvetiteljsko pravoslavlje, mi ćemo vas naučimo šta je pravoslavlje, i normalno onda čitava ta doktrina se izrodila i sad je pravoslavlje okvir za jednu veliku pasivnost. A za naše stare je pravoslavlje bilo izvor aktivnosti večite. Sveti otaca, ali nije u čitanju sve, nego je u tumačenju. I od toga kako protumačiš ti, tako posle toga zboriš. Ja, dobro smo mi protumačili sve, tako kako smo protumačili, tu smo i došli. Jeste. To je to. Žile, hvala ti puno, druže. Hvala ti, ostalo smo mnogo da govorimo se. Živeo ti meni. Uzdravlje. Ćao. Kaže veliki on, kaže, nisam siguran da li je potpisano da neće Srbija ometati šipterima članstvo u međunarodnim organizacijama, da imaju pameti, sad je najbezbolnije prekinuti sa Latinima svoje pregovore na referendum i ćao EU, NATO, pa razvijaj zemlju. Kad bi to uradio, Vučko bi imao još jedan ili dva mandata, ali ne verujem da on ima petlju za to. To ne spada u opis njegovog angažmana. Vlada kaže, evo nešto to friško, a staro. Radović, našli smo Miloševića i milijarde na Kipru, pitajte ministre zašto nisu vraćene u Srbiju. Toliko za danas, sve najbolje. Aha.
pobogu, brate. Zar stvarno neko, pa tu glave lete za takve stvari, tu nema zezanja, tu su, da su milioni pa džene i džene, a za milijarde nema zezanja. Milan, ima li smisao bojkot izbora, molim te obrazloži, kaže Brano. Brano, ja mislim da ima i pričao sam više puta, neću da davim sa ljude istim pričama, mislim da ima smisla. Ima praktičnog smisla, jer opozicija koja ne može dobije 10%. A i ne znam šta će mi 10%. Ali opozicija koja nije u situaciji da se bori za vlast, bolje je da maskira nemoć nego da je prikazuje. Izađi i dobije 10% i šta ćemo sad? Pokazali smo moć. Bolje maskirati nemoć. I sve ono što ne izađe, a neće izaći bar polovina, prikazati kao svoju kampanju, kao uspešnu kampanju, eto, pozvali smo ljude da ne izlaze, oni ne izlaze, ili da izađemo i pokažemo koliko ne vredimo ništa. To je cela priča. To je onaj funkcionalni razlog, a postoje i drugi razlozi. Neša kaže, samo trenutak, Nešo, vidim gde je početak poruke. Čekaj. Evo ga ovde. Ma naša vojska ni za uloške ne može zaradi. Ma naša vojska je dekorativne prirode. Ona nema nikakvu funkcionalnu vrednost. Potpuno je dekorativne prirode i ovakva kakva je može i da ne postoji. Ne vidi se svrha postojanja ovakve vojske. Ova vojska je tako formatirana, ratuje svaka vojska protiv neprijatelja, a mi neprijatelja nemamo. Šta će ti vojska se tuče s prijateljima? I na kraju se na to svodi cela priča. Na kraju zaista se ne vidi svrha postojanja ove i ovakve vojske. Bar ja ne vidim nikakvu svrhu postojanja. E, ja bi sad otišao neku pauzu ako neko hoće da pusti ovaj... E, sa vama smo ponovo za 10 minuta. Vraćamo se u Dnev Srbije, piše Dušan povodom prethodne teme, kaže kratko i posredno u vezi s onim što Žika reče o britanskim službama, jedna informacija iz prve ruke. Na nedavno kod nas održanom Balkanskom bezbednostnom forumu, Balkan Security Forum, iza zatvorenih vrata, u neformalnom razgovoru sa Sonjom Licht, britanski obaveštajac i diplomata, gost foruma, Alistair Crook, na njeno kukanje o islamskoj državi i ruskom upadu tamo, ovaj bez pardona kaže, pa dobro, zna se da je ISIS naš strateški projekat. Jeste da nije u potpunosti ispao kako smo zamislili i da se malo otrgao kontroli, ali i dalje koristi. I dodaje Dule, kaže, znam da mi svi ovo dobro znamo da je tako, ali ovo je direktno priznanje od osobe umešane u to. Vidi, samo vrlo naivni ljudi mogu da misle da je moguća pojava tako nekog ISIS-a iz čista mira. E sad, kad razmišliš kome je potrebno da se pojavi tako neko, dakle pojavio se munjevito, kome je potrebno da se tako neko pojavi? Odmah ćeš doći do rešenja ko je to napravio. To isto važi za svojevremeno talibane u Afganistanu. Ko ih je napravio onako brzo? Kao požar su se raširili Afganistanom i Rusi su se povukli posle toga. Definitivno samo nikla pojava nisu. To važi za sve takve organizacije. Neša kaže, Milane, molite, daj mi recept na koji način i kako da stvarim sve ovo što se dešava kod nas već godinama. Pokušao sam neko vreme da slušam Radio Snaga naroda, ali ni to ne pomaže. Taman sam se malo umirio kad ono dođe i to nekako prokleto poglavlje 35. To je sveto poglavlje 35. Jednog dana će naša deca to priključiti Bibliji. Tako stvari stoje. Ono. Kako da stvariš? Nikako. To ne može se stvari i bolje da ne stvariš. Aha, dobro bre Maraja, pa ja ne vidim ni jednu tvoju poruku, nisam video, ako nije zalutalo negde. Ok, Zoran kaže, pozdrav, da li taj radio još uvek radi? Sad sam vas dobio, posle ja mislim 2 meseca, da li je uživo ovo sada, kakav vam raspored je programa? Mislim kojim danima, da li vam je konto broj otvoren, da li možete... Da, sve je isto kao što je i bilo. Zorane, ako sad čuješ, sve je isto kao što je bilo. Dule, zdravo. E, Milane. Zdravo, Brte. Brte, šta ima? Nema ove... ništa. Neće ni biti, polako sam. E, zašto sam se javio? Juče je bila ona fešta u Jagodini, jel? Kad su njih petoro... Da. E, kad su njih petoro sekli ono traku, znači šta je znam. Video si, ono čuveno otvaranje selo, firme za otvaranje selo te traka, gde će raditi 350 ljudi. Šta tu ima radi 350 ljudi, kada je to sve automatika, mislim, dobro, ajde. Ma, do, i da radi, i šta ako radi 350 ljudi? A mislim, da, ali neće da radi. E,
Ali javio sam se zbog sledećeg. Ja imam tamo jednu dobru prijateljicu, Jagodinku moju, i ona meni ovako pošalje jednu malu pričicu, znaš. Da? Zbog palme, znaš. Da. Kaže, desila se pronevera, kaže, tamo u omiljenom palminom projektu Andrea Confeccioni. To su neki Italijani koji su šili preslake za sedišta za automobile, znaš. Da? Prostično, to su, takve oni dovode ovde, znaš. To su neki, kaže, Italijani, prostična plata je bila, kaže, od 25 do 26 hiljada dinara za radnike, znaš, radnike. Kaže, pri tom rukovodstvo imalo odrešene ruke da do 30% kazni one koji ne rade dobro, ne ispune normu, naprave neku grešku, razumiješ? I sad je taj gazda tu koji je već bio, kaže, on je kažnjavao i nije prikazivao. Jednog lepog dana, slušaj sad, jednog lepog dana je zapalio kod Mila, razumeš? I poneo sve kazne sa sobom. 300 radnika je odmah dobilo otkaz. A kaže, što ona kaže, ne veruje, to ne zna, da su vratili stimulaciju koju je država dala. To je priča koju nama ovde serviraju Vučić i društvo. I taj palm. Pa, ja nisam ni mislio da je neka solidna priča. Mislim, nije mi poznata neka solidna priča sa ovde desila. Pazi, ovo je priča za koju garantujem da je tačna. Ona neće da laže, to je jedna jako fina osoba, razumeš? Nema potrebe, ona tamo živi, razumeš? Sve zna. Raspitaću se ja imam prijatelj u Jagodini, meni nije problem da takođe saznam istinu, to nije neka nauka. Tako je, eto, samo sam to hteo da to uđe u program, neka ljudi znaju kakva je priča kad obi dovedu nekog, i ona još reče sav zadovoljan, ovaj sociopata, znaš, kao dali smo 8 miliona evra, laže, dali su više. Pretpostavljam, za toliko radnih mesta, po 10.000 možda računamo, jel? 3,5 miliona. A? 3,5 miliona je cifra ako je 350 radnih mesta po 10.000. To je 3,5 miliona. Jel 3,5 miliona? Ali nije nemoguće da su dali i druge vrste podstica, jer to nisu jedini podstica. Dakle, tu imaš i zemlju i infrastrukturu i sve živo. Pa nešto i u kešu ima, pa gledaj samo kako s Arapima radimo. Mislim, sve mi plaćamo, a njima se vlasništvo knjiži. I onda vidiš tako napravi, oni zbrišu, razumeš, narod dobije otkaz, ćuti se i nikom ništa. Niko ne zna, je li tako? Da, zato se slavi, otvara se 350 novih radnih mesta. Tako je. To divota za slušanje, mislim, to je pustiti. Sini četvoro, petoro nacrta i seku jednu traku, svako ovaj ima parče trake, kao nešto su otvarali. Ovde se na 2 kilometra puta otvara put, mislim, to je standard postao kod nas. Postoji, to je meni moj kum pričao koji radi u jednoj firmi, neće kažem koje, nije bitno. Postoji, ne znam tamo gde reče, neka obilaznica kod kog grada i to nije bitno, da je samo 2,5 cm asfalta, znaš. I to se stalno slika iz raznih uglova i to se stalno otvara. Pa izgleda kao da je 102 km. Jer je uvek iz drugog ugla. Ma pusti fore i fazone, bre, pa to je... To je to, znaš, eto. Ova obilaznica oko Beograda je slikana jedno... Da, ne znam, verovatno milion puta. Nema ko se nije slikao, nema ko nije došao, mislim. To su fore i fazone. A ono što se juče desilo u Bujanovcu, to su sve sklonili. Jesi to propratio malo? Kako da nisam. Kako da nisam. Što, pa to nije nikakvo čudo, meni to dođe kao normalno, mislim. Jeste, da. Kad već ne moraju plaćaju struju i porez, što se ne bi drali još od ozgo, kad vide da im prolazi jedno, drugo, tamo privatne izvršitelje ne dolaze, tamo ne važe zakoni Republike Srbije, šta i briga onda. Mogu da rade šta god. Mogu rade šta hoće. Kad bi Srbi sa Kosmeta to isto uradili sad u Mitrovici, to bi bio džumbus svetskih razmera. Znači, to... Njih bi napao NATO odmah. Jel? Odmah. Ona je tamo iz Bonstila. A to ti analogno, recimo, ajde da kažemo, približno. Ne analogno, ali približno. I šta sad? Šta ćemo mi da uradimo? Pa jesu stavljali do juče spomenike njihovim koljačima iz UČK?
Tačno. Je li neko A rekao? Kao slonićemo, pa su ga sklanjali 3 meseca, pa dok su se dogovorili sa ovima da ga slone, oni moraju da zamole, razumeš, to nema zezanja. Samo ću, s ovim ću da završim. Samo kad bi mi neko rekao, kada ćemo se mi, što se kaže, opasuljiti? Jedino ako dođe u sred Beograda i to počne da viču. A ne, verovatno ni onda. Ne verujem ni tada. Da ti kažem pošteno, ne verujem ni tada. I ja isto više ne verujem, znaš, ono, baš, a stvarno sam se našao pogođenim kad sam ono video, toliko me nešto bilo teško pri srcu, pri duši, znaš. Meni to tako delo je normalno. Pazi, ljudi koji mogu tu u Trnovcu prave drogu, distribuiraju, što ne bi mogli viču što su vikali? Ubi, zakolji da Srbi ne postoji. Šta je tu problem? Pa čekaj, onda znači, ajmo sad ovako, onda to znači više nije srpska teritorija, jel? Je li to, izgleda da je to predano kroz sve ove ugovore? Ja mislim da je negde neformalno dogovoreno da Preševo, Bujanovac i Medveđa imaju neku vrstu eksteritorijalnog statusa, samo što mi to još ne znamo. Jer pazi, ti njima ne možeš naplatiš struju, neću govorim o drugim stvarima. Druže, sve si rekao, to i ja mislim isto. To je to, tako da, hvala ti Dule. Živ mi bio. Živ bio i ti, prijatno. Samo jedan trenutak da vidim, Zoran je zvao, pa da, pošto je to vrlo važno da Zoran zna da se vratio kod nas. Tražio nas je po netu dugo, pa evo izgleda nas je tek sad pronašao, da vidimo kako to funkcioniše. Sad, Dušan kaže, Milane, evo informacija, podelim sa slušalcima, znaš, ona velika firma koja dolazi iz Nemačke za uzgoj svinja i klanice. Pa vlasnik se krivično tereti u Nemačkoj zbog tenisa, tako zove, zbog nehumanih uslova rada svojih radnika, Poljaka, Mađara, Rumuna, Bugara, sad šta će, seli proizvodnju u Srbiju, naš veliki vođa ga dovodi, pa gde će nego u Srbiju. Alo Zorane, se čujemo. Alo Zorane. Zdravo. Ja se izvinjam, ja ne želim puno vremena oduzmem. Jel me čujete? Dobro. Da, vrlo dobro. Da li me... Da, čujem. Čujete, dobro. Da. Samo na sekundu, samo na kratko, samo sam hteo da pitam, brate Mirja, što je bio onoliki prekid, ja sam uključio koliko puta Radio Snaga naroda, izvao sam Dveri u Beogradu, jedva sam našao broj da pitam šta je s vama. Nije vas bilo neko vreme, ja sam se bio uplašio zaista. I šta su ti rekli? Nisam imao nikakvu informaciju što je bilo toliko prekida. Evo, prvi put, posle 2 meseca, čak sam obustavio i ne šaljem više pare tamo u Švajcarsko, u Bernu bio neki račun, tu sam plaćio svakog meseca. Možda mi objasniš samo ukratko što... Pa ukratko, prekino ili šta je bilo? Ukratko, promenili smo streamove, sad se nalazimo na drugoj adresi, evo sad si nas našao, snaganaroda.net. Aha, a bila je snaganaroda.rs. Mislim, čujemo sad, vas čujem, ne znam, nisam kako, samo trenutno da upišem tačno ako nije problem, tačno kako, samo trenutno da uzem papir, ako ti nije problem, Milane. Nije problem, čekam, kako. Reci, brate, mili, kako tačno? www, ono, www.snaganaroda.rs. Ve, tačka, dobro. Snaga naroda, jedna reč. Snaga naroda, ok. Tačka net. Tačka net, ili et. Net, net. Evo, poslaću ti ja link direktan, da ne moraš da se mučiš, imaćeš link ovde u svom inboxu, pa tako možda nas nađeš. Radi PayPal normalno, dakle, slobodno možda nastaviš. Na onaj isto tamo gde sam i slao. Na onaj isti gde si slao i to je to. A reci mi kako, isti su voditelji, je li tako, ostali sve isto? Pa proširilo se, ima sad mnogo više, program traje 12 sati dnevno, ima mnogo voditelja, tu je s nama Mihajlo Medenica, tu je Časlav Kuzmanović, tu je Biljana Bošković. I Dragana isto? Dragana isto, naravno, tu je ostao, došla Olivera Manojlović Štrbac, ima nas... Miodrag Zarković večeras od 19 slušaju, odlična emisija. Gusle imaš utorkom, ponedeljkom, pardon, od 9 uveče emisiju o Guslama. Ima mnogo, imamo 15-ak novih emisija, sad ne mogu ni da se setim svega, na brzinu simulacije. Guslan isto je adresi u Višegradskoj. Ista adresa, isto sve. Ja budem dolazio u Srbiju, doću da se obiđe, ja sam obiđe još u augustu, pa nisam stio, ali sad kad budem dolazio, doću na 3 dana, pa doću da te vidim. Kad god budeš raspoložen, dođi, otvoreni smo za sve. Hvala.
Hvala ti, drago mi puno da je sve okej. Okay. Važi, Zoki, hvala ti. Uzdravlje, prijatno. Da. Dule kaže, pohvala za muziku nove emisije, posebno Duboki do, što se tiče teme, nema šta da dodam, sve ste rekli. Drugi Dule, pazi, trojica Dušana mi sad cirkulišu istovremeno, izgledaće kao da je jedan isti, dobro. Kaže, jasno potpuno, Cviko se javlja, kaže, pomaže Bog Milane, samo napred, bit će bolje jednog dana. Da ne verujem u to, će biti bolje jednog dana, ne bi on i radio. Tako je, Cviko, bit će bolje. Viđu Milanče kaže, Mićo, već si rekao da je zapad mirođija u svakoj čorbi, kako su analitični i sistematični, ne treba nas čudi da u repertoaru ima ko zna koliko još neuralgičnih tačaka u svetu, gde izazivaju krize kad ih se prohte. Pripreme teren instalacijom svojih ljudi u sistem, pa tako nešto krene... Ka đavolu, tu su već spremne oružane terorističke grupe u njihovoj režiji i začas se zapali bure barut. A sad zamisli koliko samo slabih tačaka ima, na primer, Amerika. Veliki broj crnačkog stanovništva, siromaštvo, etničku napetost imaju, ali nešto nemaju. Beograd, niz vodu i sve mogućeg premijera. I na kraju, da te kao urednika Snage naroda da pohvalim zbog poteza angažovanja gospodina Zarkovića u raspinjavanje, konačno na kraju... Tek skoro sam se uključio u program, da li je bilo vesti iz Bratske Crne Gore, spremili se za sutrašnji dolazak Stoltenberga. Spremaju se, to ćemo saznati u toku sutrašnjeg dana kad prođe u ovo Andrmolje, saznaćemo šta se desilo. Juče je bio Gojko Rejičić pričao o tome da mu spremaju to pod oček i to i svakako ćemo izvestiti o tome. Što se tiče ovoga, Engleska nije imala intervencije samo u 21. zemlji u svetu. Nije imala intervencije. U svim drugima je imala. Kad tako pogledaš, stvari su mnogo jasnije. Sa druge strane, stavi se u njihovu situaciju. Ili, ajde da uprostimo stvar, kad već pričamo o tome. Ti si najbogatiji čovek u svom gradu. I živiš zahvaljujući tome što prdiš sve druge. Da li si raspoložen se pojavi još jedan, dva, pet takvih kao što si ti? Pa naravno da nisi. Hoćeš da sačuvaš svoj privilegovan položaj, što je prirodni refleks za svakoga. Oni čuvaju svoj privilegovani položaj. I to je smisao svake dobre politike. To što Srbi politiku doživljavaju kao ljubljenje usta sa prijateljima, to je druga stvar. Prava politika jeste to, sačuvati svoj privilegovani položaj. I oni to rade izvrsno. A to što mi to ne znamo da radimo, to je drugo pitanje. Kad imaš privilegovan položaj, šta mislite da su Englezi bili u Pašićevoj koži 918. godine? Da li bi bila velika Srbija ili bi bila Jugoslavija? Dakle, u tome nema ničeg spornog. Oni to rade i rade za sopstvenu dobrobit. Tu nema primedbe, ne možemo se ljutimo na Engleze zbog toga. Mi samo možemo razmišljamo kako da se mi ponašamo kao Englezi, a ne da svoj moralnu žuč da izlijemo na Englesku. Kako mi da se ponašamo sebično, koristoljubivo u politici, kako da vučemo najveće moguće benefite, kako da živimo na tuđ račun? To je logika svakog normalnog načina razmišljanja, kad se o politici radi. E, što smo mi naučili, radimo sve obrnuto. To je drugo pitanje. Prva osobina srpske politike je trampiti interese države za sopstveni lični interes. To je jednom Englezu iz političke klase nikad ne je pao na pamet. Bogatio bi se on, ali bi bilo i za Engleze. To je prva stvar. Drugo, biti sebičan, pa naravno. Ne velikodušno davati Kurti Murti koji dođe ovde da otvori bilo šta i da ovde bude ugledni privrednik i tako dalje. Zašto? Biti sebičan, zaštititi svog stanovnika. Englezi imaju 4 pravna akta koja vuku iz kojih oni vuku dan danas svoju ustavnost, pošto nemaju ustav pisani. To je čuvena Magna Carta Libertatum, to je Bill of Rights, povelja prava, to je Act of Settlement i poslednji, najmlađi, Act of Navigation, akt o navigaciji. Po tom aktu engleska roba će se voziti engleskim brodovima. I tačka. I šta sad tu nije simpatično? Kamo lepe sreće da se sva srpska roba vozi srpskim kamionima ili srpskom prugom. Zamislite, pa to je normalno. E, kad bismo mi razmišljali na taj način,
a ne kako se koji tender raspiše, stranac ga dobije. Kad bismo mi razmišljali malo na engleski način, mnogo bi bolje bilo. Ali da bismo razmišljali na engleski način, treba da imamo političku elitu kao što imaju Englezi. MI6 i sve to, ono, engleske tajne službe, to je samo produžetak jedne zdrave politike. Engleska je jedno malo ostrvo. Velika Britanija je manja nego što je bila SFRJ, teritorijalno. A imala je 4 puta više stanovnika. Na toj steni tamo, na kojoj ništa ne raste, se ne može održati bez ili ozbiljne industrije, ili ozbiljne vojske, ili ozbiljnih tajnih službi. Nešto moraš da imaš da cediš ostatak sveta. Da bi ti živao. Najnormalnije. I Englezi vode ispravnu politiku gledano sa stanovišta Engleza. Da li je sad to nama simpatično? Pa nije nam simpatično zato što udara po našoj grbači, ali oni ljude štite svoje interese. I sad mi ovako kako razumemo život i svet, dobro i prolazimo. Još uvek dobro prolazimo kako razumemo stvari i kakve političare imamo. Dušan kaže, e pa vlasnik se krivično tereti u Nemačkoj zbog ne... A da, to si, čekaj da je šta nisam pročitao. Aha, zato Švaba dolazi ovde, a Vučić ga hvali. Kogod je ovde došao da radi, a da nije pokupio cementare i ono što može moja baba da vodi, kogod je došao, došao je sa nekom računicom koja je prljava. Ili je računica da ubije plate ispod južnoazijskih plata, dakle kao jura, ili da tamo je negde pod nekim krivičnim gonjenjem, pod nekom aferom, nije platio porez, došao ovde. Ovde dobije Boga Oca iz prostog razloga što u tih Boga Oca što on dobije, deo ovde i za ministre. Ako država daje nekome subvencije, ja pretpostavljam, ne mogu da znam, ali vrlo mi je logično da kad se daju subvencije, da nešto završi i kod ministara. Ja tebi, ti meni, liznime te liznem. To isto važi čak i za one, kod nas, unutrašnje, one kredite za samofinansiranje, odnosno za pokretanje biznisa. Svedočio mi je čovek, nemam razloga mu ne verujem, da je aplicirao za taj start-up neki kredit i da mu je čovek na birovu tražio polovinu para. Ne 10%, polovinu mu je tražio da bi mu odobrio start-up kredit. Zašto mislite se na državnom nivou odvija mnogo drugačije? Mi izdvajamo, ako se ne varam, oko 1.300.000.000 smo prošle godine u evrima izdvojili za podstice stranim investitorima. To je dramatično veća cifra, to je apsolutno nevjerojatno velika cifra. Sa 1.300.000.000 upumpanih u ovu našu industriju koju smo upravo zatvorili, ona bi se pokrenula. Njima nikad nije data lova da se pokrenu, data im je lova samo da prežive do sledećeg meseca. Sa 1.300.000.000, ili ajde kažemo za 10 godina, 13 milijardi da je upumpano u domaću industriju, ona bi danas radila ko besna. Mi smo 13 milijardi za posljednjih 10 godina dali u vetar stranim investitorima. I šta imamo od toga? Ali u tih 13 milijardi za posljednjih 10 godina, dakle govorim okvirnu cifru, ne znam tačnu cifru sad na pamet, u tih 13 milijardi, pa valjda je bilo i 300 miliona za naše političare koji tako široke ruke daju. Valjda i onaj stranac zna da uzvrati na uslugu. Kaže, hvala, evo, super mu je i to. Neša kaže, čekaj, da vidim gde je početak poruke, izvini, molim te, 4, 3, evo je ovde. Među nama, Milanče, ne mogu da ne kažem nikome. Vidi, većina vladika posjeduje nekretnine u inostranstvu, to sam se lično uverio. Preselio se pre 2 meseca u Omanju, novo zidanu zgradicu. Sve je novo i ok, vlasnik je neki Crnogorac, ali nije tako. Saznao da vlasništvo ovde dele Đukanović i vladika Amfilohije, a navodni gazda radi se o Francuskoj. Navodni gazda je Crnogorac koji je školski drug Đukanovića. Verovatno se on okupira oko stanara i svih pratećih obaveza. Ovih nekretnina ovde ima, kako ja lično vide, 4 zgradice po 7-8 stanova. I sem mene i suprug ima još jedan par Srba, ostalo su Rumuni, koji rade u njihovoj firmi. E sad, vidi dokle to ide. Evo, prijatelju, ne mogu se načuditi 20 dana.
i dodaje na kraju Amfilohije, pardon, promašuje slovo, ali pravo je šta je sad ova reč, ali pravo je pitanje, valjda, koliko ovi naši političari imaju ovde nekretnina, inače za 46 kvadrata plaćamo 820 evra mesečno kiriju. Ja mislim da, pazi, nikada se politička elita nije navatirala kao 2000. godine. To su enormne pare ukradene od ovog naroda. To jeste bio smisao 5. oktobra, gledajući iz ugla naše političke kaste, dakle ne iz ugla stranaca, nego iz ugla Đinđićoida, Đinđića i njegovih Đinđićoida do danas, enormno su se obogatili. Tu se radi o verovatno desetinama milijardi dolara. Nešto od toga je moralo otići u planiranje budućnosti. Njima ne pada na pamet da drže decu ovde u ovoj državi i unuke, u ovoj državi koja se raspada. Mora se kupi nešto na polju za sirotu decu da imaju od čega žive i to. Dobar dan. Dobar dan, Milane Dejan. Zdravo, deki sinu, zdravo. Počet ću citatom iz Top liste nadrealista, ona scena kad vlada strajkuje ispred rudnike. Da. Kaže, mi svi imamo decu u Švajcarskoj, šta vi mislite, to treba školati. E, to. Tačno tako. Tačno tako. Dajte nam vaše plate koje ste primili zahvaljujući nama, treba da manipulišemo. Pa jeste tako. Tako da, to je... Nema šta, to je to. To u stvari nije nikako karikiranje, to je suština. Dakle, mene čudi Nešina naivnost što se on zaprepašćen time. To je u logici ovog sistema, nema tu zaprepašćenosti. Prvo, ovde nema zaprepašćivanja. Mislim, ovde posle 5. oktobra sve je postalo moguće, sve je relativno, sve može. Da, mislim, kako da kažem, uspostavljen je jedan sistem etiketiranja ili ignorisanja. Zato sva štampa je bukvalno u jednom danu postala ista, monolitna, dosadna, kao u komunističko doba. Znači, mi smo se u stvari 5. oktobra vratili u jednopartijsku državu, zapravo suštinski. I ta pljačka se naziva tranzicija, a ti ako si tu oštećen, onda ti mediji nabiju kompleks, ti si neuspešan, nesposoban. Nego je se kult neke takozvane uspešnosti, kult mladosti, nemoj slučajno da ostariš i da umreš, da je to nije uopšte, nije evropski. Da. Da se ostari, mislim, sve nekako, ali mediji te ubede, ti si tranzicijani gubitnik, ti si kriv, ti si, a mene nešto drugo postaklo da se javim. Naš vrlo uvaženi slušao Žika, on je govorio o pogrešnom tumačenju praštanja. Da. Ja bih nešto o tome rekao. Dakle, to je kod nas naravno poprimilo karikaturalne razmere kao i sve ostalo. Mi smo šampioni u smišljenju glupih rečenica. Tipa, i oni su ljudi. Pa onda ne pokazujemo bez pobednika. Da. Bar polovina nemačke dece rođene 1946. ima ruske očeve. Mislim, biološke. Da. Znači, oni su znali da kako ljudi uživaju u pobedi. Pustili su zarobljenike tek 55. Neke. Preživele, a one najmlađe godišta pustili su između 46. i 49. One, na kraju one što su mobilisani, one 17-godišnjake. Mislim, razumeš, dobro, to je nešto drugo. Ali, većina je poumirala u zarobljeništvu namerno, namerno, iako je neko iznao primjedbu, ne znam, od tih zapadnih novinara, kad je intervjuisao Staljina da to mnogo košta. Ali njemu je merak da ga drži ćorkiranog, da vidimo ko je sad viša rasa i ko je od koga niži. To je uživanje u pobedi, da mu utisneš u mozak da si ti pobednik. I sad, da li će Nemcima pasti neka antiruska avanturica na pamet u doglednoj istoriji? Naravno da neće. Ne bre, kad nekog pobediš, mora i on da zna da je pobeđen. Kako bi Hrvati i Slovenci i ovi tadašnji, još nisu bili Bošnjaci, šta su bili, kako bi znali, oni nisu znali da su pobeđeni posle Prvog svjetskog rata. Ni posle drugog.
Ne, oni ne znaju da su pobeđeni, o tome se radi. Znači, ni posle drugog. Da, oni nikako da skapiraju, recimo, zbog našeg evropejstva, da je Banja Luka suštinski u drugoj državi, u odnosu na Sarajevo. Zato izmišljaju neki bošnjački jezik, pa hoće da podižu neki spomenik muslimanskim žrtvama u Kravici. Mislim, otkud muslimanske žrtve u Kravici, dokle to otišlo, znači, to je... Zašto? Nismo im stavili do znanja da smo mi na toj teritoriji gazde, ima da se povinujete nama, nećete, pa nećete živjeti tu. Mi 18. godine ostavljamo Nemce, punih je Banat bio. I šta dobijemo 41. godine? Zato što im nismo stavili do znanja da smo pobedili. Dobijemo SS diviziju Prince Eugenije, je li tako bilo? Tako je. Je li učestvovala delimično učestvovao u streljanju u Kragujevcu? Jeste. Je li bio glavni nosilac operacije na Kozari? Evo, ti si završio vojnu akademiju. Da. Je li tako bilo? Jeste. Eto, znači, to su banatski Nemci koji nisu 18. shvatili da su izgubili, da su to shvatili, ne bi im palo na pamet da formiraju SS diviziju. Isto vredi i za Mađare, pošto za novosadsku raciju naravno niko nije odgovarao. Njima može sad pasti na pamet pokret 64 županije, personalne autonomije, to im ne bi padalo na pamet da traže, naravno, da im je objasnjeno u kojoj situaciji se nalazi. Kao što je Nemcima objašnjeno 45. u kojoj se situaciji nalazi. Stavljeno im je do znanja i gotovo. Ne. Ali mi, evo, svi smo mi braća, pa i oni su ljudi, pa i nije majka rođo, znam da ga nije oprasila krmača, ali on je moj neprijatelj. Da. Što kaže Hajduk Stanko, kaže, aga Kruška je meni je Turči neprijatelj, gde je njemu smrt, tu je meni život, mi ni jedan o drugom ne možemo dobro misliti. Ja. Tačno. A to ti je zakon postojanja ljudske vrste od kad postoji. Znači, samo što su naši načitani bogoslovi i liturgičari izokrenuli sveto pismo, pa ispade da sveto pismo traži od nas da se prepustimo uništenju, a što nije, naravno, nije istina. Mislim, toliko je poštovanje svetaca vojnika u pravoslavnoj crkvi. Sveti ratnici, da. A šta su ti radili? Pa nisu prodavali krofne. Je li tako? Tako je. Pa kako je konjicu imao kralj Milutin koji je sveti, pa to je bila konjica... Samo tako što kaže. Ne može se preživi vest o njoj, a kamoli borba. Tako je. I on je naravno sveti i potpuno zaslužen sveti. I sa aspekta vere, i sa aspekta države on je bio ispravan 100%. Ali u ovo naše vreme neki pacifizam, pa sad... Evo, ti si spomenuo ljude koji se i danas bore protiv srpskog nacionalizma. Pa zato što je to lagodno, boriti se protiv srpskog nacionalizma. Dobro se živi od toga, tu ne treba čovjek... Ali nema odmazde, ništa ti se neće desiti. Ništa ti se neće desiti. Probaj kod Bugara da se boriš protiv velikog bugarskog nacionalizma. Ajde da se kladimo... Ko će dočekati ponoć, ako počneš sad da se boriš? U ovo vreme, znači, u 16 časova i 49 minuta, vrlo su ti male šanse da iščekaš ponoć. Ma uopšte bre, nema zezanja, nego mi nismo nikada... ima tu nečega sad. Ja neću da branim ljude koji se ležerno odnose prema tome. Ali Srbi su narod sa utemeljenom istorijom i narod sa utemeljenim identitetom. Da. I onda si ti ležeran u tome. Komotan si, znaš, kao što znaš da si dete svojih roditelja, pa si siguran u tome, znaš. A onaj ko nije siguran u svoj identitet, on mora na dnevnoj bazi da ga dokazuje. Evo, vidiš sad u Hrvatskoj se okupljaju ove desničarske organizacije, ono sad u neku super organizaciju koja se zove Spremni. Spremni. Protiv srpskog nacionalizma. Pa dobro, to oni su kontra narod, to njih očekivano. A to što smo mi
što smo mi utemeljeni, pa razlog je više da ne zanemarimo dužnost prema sebi, narod koji počne da brine svetske brige, a zanemari dužnost prema sebi, on je izvesno propao. Potpuno, to sam siguran da, da je propao. Izvesno propao, pa evo, desili su se incidenti drugim narodima kad su počeli da brinu svetske brige, pa 18. godine Rusi su poverovali da im ne treba crnomorska flota jer će proletarska revolucija za nekoliko meseci da pobedi u čitom svetu, pa je to rezultiralo desetinama miliona grobova i ko zna kolikim demografskim gubitkom. To je mnogo opasna stvar. Rat može da se preživi. Atomski napad može da se preživi. Svaka elementarna nepogoda, osim jedne stvari koja ne može da se preživi ako potraje predugo, a to je zanemarivanje dužnosti prema sebi. Drugim rečima, loš mir se teže preživa od rata. Pa pazi, ovaj mir je gori od rata. Da, u ovom miru se strahovito gine i strada, samo što nije očigledno, nema eksplozija. Pa naši su gubici veći u stanovništvu nego u periodu od 2000. do 2015. nego u vreme epidemije tifusa Pegalc. Sigurno su veći nego žrtve Prvog svetskog rata. U poslednjih 15 godina je sigurno više stanovništva umrlo preko statističkih proseka, dakle ne u okviru proseka, nego iznad statističkog proseka, recimo za 80. godine prošle. Da. Više se ocelilo kad računaš ocenjene, mrtve i ne računaš doseljene. Bugarskoj fali 20% stanovnika, da ne spominjem da Rumunija ima 4 miliona stanovnika manje. Mi smo imali tu statističku igricu koja se zvala doseljavanje. Mnogo Srba se doselo, ja verujem da je cifra oko milion od 90. do 95. Moguće. Se doselo Srba ovde, pa je to prikrilo katastrofalne demografske rezultate. Moguće, pa eto vidiš, da god se pozapadnjačivanje pojavi, to ostavlja populacionu katastrofu. Da. Najsvežiji primjer je zato Republika Albanija. Jeste. Znači njih je 800.000 manje. S tim da oni nemaju koga da dosele, pa im je to očiglednije. Znači. Jeste. Evo kad sam ja išao u školu, imali su 3,6 miliona, danas je 2,8. Znači, evo, čak su jedno tradicionalno zatvoreno šiptarsko društvo uspeli da rasture. Kako da ne, bez problema, siguran sam. I zato ja sam više puta govorio na radi, ja se ne menjam s njima. Ne treba se menjati s njima, ne vidi se čemu bi to bilo. Da, nije korisno biti na njihovom mestu, a nije ni dobro. Nije. Tačno. A s druge strane, znači, ja ne razumem, pojavila se, kao da imam u srpskom genu nešto destruktivno, pojavila se nezadrživa sklonost i nepodnošljiva prema patetici. Što si patetičniji, više ti se klanjaju. Što ti se više tresu ruke, što više šmrcaš dok pričaš, što drhti ti glas, pa ti, ne znam, ti si popularan. Mislim, ja se bojim i pribojavam se vrlo ozbiljno da posle Vučića ne dođe još neka ozbiljnija narikača, još gora. To bi moglo lako se desi. Pa mislim ono pogled ostavljenog šteneta. Znaš, interesantna stvar, mi to nekad nismo voleli. Pa pazi, nikad. Pogotovo kod muškarca. To je bilo za ženu ovako džene i džene, a za muškarca je to bila nepodnošljiva osobina, jer mi smo bili mačo tipovi ovde. Pa kad umre majka, bre, bilo sramota plakati. Pa kako je govorio Njegoš, kaže, ljudi trpe, a žene nariču. Da. Znači, muško si imaš da trpiš. Ma da, trpiš. Nema plakanja. Pa pazi, mi smo nekad bili narod sa ogromnim prirodnim priraštajem, što povlači veliku smrtnost dece ranoga uzrasta. Da. Nije bilo plakanja. To jednostavno se zakopa i idemo dalje. Znači, nikom ništa. A sad je prvo počeo život,
preko mere da se ceni. Kao da će se živjeti 1000 godina. Ima ona rečenica, ja pusti Kosovo pa da živimo dobro. Pusti ovo pa da živimo dobro. Pa, ono, u opciji da generala živimo, je da živimo dobro. Da budemo sa svima lepo. Ma ne moš ti da budeš sa ustašama lepo. Da ne znam šta radiš. Pa devojka koja je sa svima lepo ima drugo ime, mislim. Pa da, da, sa svima lepo, ono, da, na radost, što bi se reklo, gospode, onako ponaša. Tako, tačno tako. Evo, Milane, toliko od mene, nadam se da nisam bio... Ne, meni si uvek interesantan, neki što se mene tiče, meni si uvek interesantan. Prijatno. Mnogo volim pričati s tobom, živam. Prijatno, svako dobro. Zdravo, sine. Da, ta patetika je tako neka ušla u nas. Nas premijer svaki dan izveštava o svojim duševnim stanjima, svojim dilemama, svojim zdravstvenim biltenom na sumara. To je onako malo i tačno patetično, onako. Kako to prolazi kroz jednog, prolazi ovaj u jednom narodu koji je do juče bio potpuno mačoistički, onako baš. Što kaže Henri Barbi kad piše o Srbima, kaže nije čuo ranjenika koji kuka u bolnici. A sad, boga mi, drugačije. E, kaže Mila, moja drugarica iz Čačka, kaže šta kažu mediji režima. Kum prošao poligraf, postoji tu mala štamparska greška, treba piše kum je prošao pored poligrafa. Ne, Mila, treba stoji poligraf preživeo Nikolu Petrovića. Izdržao je njegovo svečenje. Kao što ti reče, vrana vrani oči ne valji, javljam se da sam na času i pozdravljam te, Mila. Pozdravi tebi. Bobi kaže pozdrav Milanče, da samo što Srbi vole više da prle svoj narod sintetički, Englezi pljačkaju tuđ narod. To je smisao cele stvari. Ajde sad malo se vratimo unazad. Sad ja malo kao Dragan Petrović se vratim na 1000 godina unazad, ali evo o čemu se radi. Da li si negde video da neki vitez na štitu kao grb svoj nosi zeca ili kravu? To su orlovi, to su vukovi, dakle, predatori. To se nosi na šlemu. Eventualno, od biljojeda bik. Prema tome, šta to znači? Svaka zdrava filozofija se odnosi, svaka životna filozofija, dobra, shvata sledeće. Raspored stvari postoji u međunarodnoj politici. Tvoje je da parazitiraš na nekome da otmeš tuđe. Šta će o tome reći borci za ljudska prava? To je nevažno. Istorija se odvija potpuno mimo njihovih bulažnjenja. Dakle, u interesu ti je da živiš na tuđ račun. Da li je to lepo? Pa nije. Da li se to dešava? Stalno. To nam demonstriraju naši prijatelji. Najbolje kako se živi na tuđ račun. To je normalna stvar. E sad, ako to kapiraš i ako si pun sebe, siguran u sebe, ti parazitiraš na drugome. Kao lični stav to ne mora da bude dobro. Dakle, ono što važi za pojedinca ne važi za politiku. Što važi za čoveka ne važi za narod. Jedan čovjek može da skoči s mosta, narod ne može skoči s mosta. To je tako. Onaj ko vodi državnu politiku mora da razmišlja na drugi način. Ali budući da su ovi koji vladaju Srbijom do kraja lični, mislim da su takvi kao ličnosti, da su takvi bili na uzrastu od 5 godina, 6 godina, nisu deli užinu ni sa kim. Takvi su ljudi. E, oni ne mogu da vode drugačiju politiku osim lične. Pa sad, pošto je za ličnu politiku i za lično bogaćenje uslov te postoje stranci, oni slede jednu matricu i to je to. Ali jedan zdrav političar, zdrava politika, i te kako gleda na čijim će leđima da živi. Na čijim će leđima sebi pribavi dobra. I to je tako. Englezi su imali period u istoriji, ozbiljne periode u istoriji, ozbiljne ratove, unutrašnje. Dakle, nije to nacija koja je živjela idilično, sad ne znam ja kako, ali i u najgorim periodima su vodili spoljnu politiku. Jer spoljna politika mora da se vodi ozbiljno. Ko ne vodi ozbiljno spoljnu politiku, taj nema ni unutrašnju politiku. Međutim, ovde se to ne razume, ovde narod uopšte tu misao ne može da razume. Običan čovjek ne može da razume tu misao, a ona je ključna. Prema tome, otmi od drugoga kad nemaš. Svet je džungla,
Šta će moralisti o tome da kažu, to je drugo pitanje. Šta oni stvarno znače za tog stvari, ti moralisti? Šta oni znače za istoriju? Oni su beznačajni. To je ono što ide za istorijom, priplakuje onako kuka i morališe. Ja vrlo često kad razgovaram sa prijateljima koji su, da kažem, desničari, nisu kao ja, i slušam razloge protiv komunizma. Protiv komunizma može se istakne mnogo razloga. Mnogo argumenta dobrih može se da. Ali kad počnu da me zasipaju moralnim argumentima, tu mi se smuči. Nije moralno uraditi to i to. Pa ko te pita šta je moralno? Kakve veze ima politika sa tim? Postoje prigovori koji su funkcionalni, ekonomski, privredni, bilo kakvi. Moralni argumenti su potpuno izvan politike. Ko je koliko ljudi tresno, pa onda priplakujemo. Pa to je potpuno besmisleno. Bolje imati moć pa ne dati da te drugi tresne, nego kukati što te tresno. Ali do te misli treba mnogo ljudi da se vinu. Dakle, zaboravite na moral kad mislite o politici. Mislite vi na svoj lični moral, na moral svoje porodice, to je u redu. Ali kad se o politici radi, gde ćeš u džunglu bez strele, bez koplja, bez ičega? To nema nigde. Kevedinka kaže, posle mnogo vremena se javlja, kaže ovako. To što nema ni jedne kapitalističke, antikapitalističke opozicije u Skupštini govori o dobrom radu kolonizatora, a i o nama. U većini postoji prećutna saglasnost o nedodirljivim svetinjama, više stranačju, kapitalizmu i izborima. Ako to neko dovede u pitanje i krene sa drugom pričom, čak i ovde među našom publikom čuje se ua, gnjavator, komunjara, prekidaj ga. Kivedinka, sve si u pravu. To je očigledno. Sami sebi zatvaramo alternative i pristajemo da igramo gubitničku ulogu koju nam je neko drugi namenio. Kao što i sam primetiš, žilava je ta kockarska strast u narodu i eliti i nada da će ovaj put pogoditi gde je kuglica. Svi bi na izbore, ne bi se bunili da su svaki 6 meseci. Dobro ti ono poređenje sa restoranom sa 2-3 jela od kojih ti se od svakog povraća, ti treba da jedno naručiš. Retke disonantne glasove kojih ima ne negujemo, naprotiv. Kako onda da bude antikapitalističke opcije? Ja razumem da od stranaca dolazi antikapitalizam, odnosno dolazi kapitalizam kao ideologija. Meni je to potpuno jasno. Čudim se ovdašnjim bezmozgovićima koji na svaku ideju o antikapitalizmu reaguju u akomunjare i te stvari. Dakle, jednu žalosnu ulogu je odigrala desnica u Srbiji, a to je ukidanje alternative Srbima. Sad su svi desno, recite mi nekoga ko nije u desnom centru. Koja je ta partija, iole da nešto predstavlja, da prelazi 0,5%, da nije izrazito kapitalistička. Srbima je ukinuta alternativa. Jer svi su posle pada komunizma požurili da budu desničari. Dotle su svi bili levičari, pa su onda svi postali desničari i to tako kod nas ide. Aleksandra, jesi vapila nešto za pauzom bila? Ili mi se učinilo? Da. Ajde, išti i daće ti se. Pušte muziku. Vraćam se u gnev Srbije, pročitam poruke, pa da uvedem jednu novu temu ili dve nove teme, sve jedno. Mićo, na ovo pitanje koje si postavio u 4:41, odgovor je da. A ovo drugo, Milanče, jedno pitanje za tvoje mišljenje. Premijer Vučić isprovocira načinom pisanja, a pre svega suštinskim pisanjem, suštinom pisanja magazina Tabloid i portala Teleprompter, gazde istih Milovana Brkića i Danila Redžepovića, nazvao ih je ološem. Jest da Brkićevi novinari imaju gadnu naviku da dele epitete, da li ti epiteti ili ono što pišu o mahinacijama koje posredno ili neposredno uključene su ga isprovocirale, da na ovako neadekvatan način, da ne kažem nekulturan, reaguje. Živci na zbor, jeli, moliću fino. To ti je sve estrada, ako mene pitaš. To, da li gledaš čerupanje između Stanije i neke druge tamo starlete i ovo, pa to ti je manje više ista priča, to vam je to. Jugalinjo kaže, dobar dan Milanče, veliki pozdrav za vas i Svesna Gaše, nisam mogao da pratim uživo neke emisije zbog obaveza, ali sam odloženo sve to ispratio, naročito oko Kosova i dešavanja u Crnoj Gori posebno. Izgleda da Đukanović Milo pleše na tankom ledu i uskoro će upasti u vodu i otići zauvek iz politike, na opštu sreću, što će biti spas za sve nas, naročito u Srbiji, iz više razloga, a posle će Vučko krenuti za njim, nadamo se. Evo, to je napisao, to svakom preporučujem da pročita novi tekst Mihajla Medenice, naše kolege, koji kaže, progovori Srbijo, Podgorica i tebe brani.
neću joj čitam tekst i ne znam, možda će ga on sam pročitati pa ćemo ga onda imitovati, ali u svakom slučaju savjetujem da pročitate ovaj tekst bez obzira na to ko će ga izgovarati ili neće, ali progovori Srbijo, Podgorica i tebe brani. Tu nema šta se doda, to je to. Bojan kaže, nisam ispratio da li ste ostvarili pobedu u Jedinim nacijama, za malo. A baš nam je dobro išlo jedno vreme, ne znam šta se dešava, ne znam da li je to gotovo, ne vidim na nekim vestima da je stigao neki izveštaj iz Ujedinjenih nacija, da li smo ostvarili pobedu, nismo ostvarili pobedu. Tek Milovan Drecun se javio, što nikad nije dobar znak, kaže, poglavlje 35 treba da omogući Srbiji ubrzan put ka Evropskoj uniji i da podstakne proces normalizacije odnosa sa Kosovom, a ne obrnuto. To treba tumačiti onako, i dalje idemo kroz Minsko polje ka Evropskoj uniji, šta god se desi. Hrabro idemo kroz Minsko polje, to je to. Tako i treba razmišljati o tome. Neša kaže, ova poruka je uklonjena, ok. Rade, dobar dan i srećan rad. Mišljen sam da se ideologije stvaraju samo sa zadatkom da zaštite kapital. Ko hoće vidi dovoljno na pogleda u istoriju civilizacije. Vas da je kapital finansirao ideologije bez izuzetka. Čast pojedincima i iskrenim ubeđenicima. Te ubeđenike možemo da zbrojimo u promil. U prirodi funkcionišu zakoni koji su u suprotnosti sa ideologijama. Oni su na prvi pogled vrlo surovi, ali rade bez greške hiljadama godina. Onda se pojave ljudi koji kažu da mi nismo životinje. Slažem se. Valjda su iz tog razloga na Novoj Barci i bile životinje. Vrlo duhovito i inteligentno. Uglavnom si u pravu. Ja kad sam rekao ne postoje antikapitalističke stranke u Srbiji ili uopšte političke opcije, u pravu si, ne postoji ništa što nije vezano sa kapitalom, nego je samo pitanje kod koga se kapital nalazi. Možda sam se ja trapao izrazio, bit će da si ti u pravu. Dakle, nema nikakve druge ideje osim da bi kapital trebalo da bude privatni. Lični ili korporativni, sve jedno. Ne postoji ideja da bi kapital mogao da pripada društvu, državi i tako dalje. Zaista ne postoji. To je interesantna stvar. Bežeći od socijalizma, pobegli smo od pameti. Odnosno, jedno vreme smo bežali od njega, a posle smo nastali bežimo ni od čega. Prosto smo nastali bežimo po refleksu. To tako ide. O čemu sam hteo da razgovaram s vama i stvarno ću vas molim da učestvujete u ovome, odnosno mi pošaljete poruke šta mislite o tome ili da se javite. Prvo, radi se o tome da se bliži godišnjica, druga godišnjica radija, pa smo mislili da negde u nekoj kafani u Beogradu organizujemo jedno druženje ovako za sve vas i nas, naravno, da se skupimo, da se vidimo. I dve godine je lep povod za tako nešto, pa sam hteo da čuje šta o tome mislite, da li treba se skupljamo ili ne treba se skupljamo. Naravno, vi iz inostranstva se tu malo pitate, teško ćete baš doći na dvogodišnicu, međutim, eto, dajte i vi svoje mišljenje šta mislite o tome, a prevashodno mislim na vas ovde, Beograd i okolina, nažalost, tako je, ne možemo da se okupljamo negde drugde, ali lepo bi bilo, po mom mišljenju, se vidimo i da popijemo piće zajedno za dvogodišnicu. A druga stvar se tiče ovoga. Mi smo praktično već krenuli. Sada vas pitam za mišljenje post festum, onako, pošto smo već odlučili nešto da uradimo. Radio Snaga naroda, zajedno sa Udruženje Ćirilica i sa našim prijateljima iz drugih medija, prevashodno mislim na Gojka Rajičevića iz Crne Gore, znate ga već dobro, šefa portala IN4S, smo odlučili da raspišemo jedan konkurs, svetosavski konkurs, tako bismo ga nazvali, i cilj bi bio da prikupimo radove pismene i nacrtane, da kažem, radove od predškolske dece i dece na nižem školskom uzrastu, da prikupimo radove na određene teme, ćirilice, istorije, nacije, patriotizma i tako dalje, da te radove i žiriraju naši poznati književnici i književni radnici i da dodelimo nagrade za Svetog Savu po kategorijama. Dakle, kategorije bi bile od prvog do četvrtog osnovne, četvrtog, odnosno petog do osmog, srednja škola i fakultet. S tim što bi na tom konkursu učestvovala sva deca srpska iz celoga sveta. Sad me ovde interesuje mišljenje naših slušalaca iz inostranstva. Da li biste vi lično svoju decu mogli da motivišete da šalju radove? Da li možemo računamo? Za Kosovo ćemo
prikupiti radove, svakako imamo tamo prijatelje, za Crnu Goru ćemo prikupiti, verovatno ćemo prikupiti iz Hrvatske, Republike Srpske, ali me interesuje da li vi iz inostranstva možete da makar svoju decu motivišete da pošalju radove. Mi ćemo, kažem, podeliti nagrade, imat ćemo podršku, objavit ću to vrlo skoro, vrlo značajnih imena srpskih, a da to nisu estradne ličnosti, nego stvarno imena ljudi koji su ostavili trag u ovom narodu. I interesuje me samo da li mislite da takav konkurs ima smisla i da li možemo da svi zajedno to izguramo, jer ja, mi ćemo u to krenuti ovako ili onako, ali lakše bi nam bilo da znamo da ste vi saglasni sa time. Kaže Neša, ja sam mislio ti već pročito, za malo Neša. Marina kaže, treba da se skupljamo, eto, odlično rješenje što se Marine tiče. Znači, šta je smisla ovog konkursa? Hoćemo da decu i Srbije, ali poglavito decu van Srbije, vežemo za srpsku kulturu, za ćirilično pismo, za našu istoriju, za patriotizam. Ja sam već radio neke stvari ranije ovakve i to je vrlo lepo bilo. Odziv je bio dobar i deca su bila vrlo zadovoljna. Rado su se odazvala na taj konkurs i tako, i to je u stvari bilo vrlo lepo ispalo, da ne prepričavam sad te stare stvari, ali je bilo vrlo dobro i čini mi se da bi ovaj radio mogao to vrlo lepo da iznese, da bi mogli vrlo lepo da izvedemo takvu jednu akciju. Ona ne košta puno, nije to neko suvo zlato, a mnogo znači. Mnogo znači za tu decu koja učestvuju, mnogo znači objediniti srpski kulturni prostor, koliko se to može. Da sprečimo fragmentiranost, da onu decu koja žive na stranstvu vežemo na ovaj način za Srbiju, jer onaj ko danas učestvuje na takvom konkursu, ko danas dobije zahvalnicu, plaketu, nagradu, to će mu stajati na zidu dok je živ. Znaće da je vezan za tu kulturu, da nešto to znači u tom narodu. Tako da pretpostavljam da, kaže Marina, bravo za ideju, a kako da ih nagradimo? Ma, nagrade ćemo naći. Već neke knjige, nešto, ne mislimo mi nikom kupimo auto za prvo mesto na konkursu. Nešto onako vrlo skromno, koliko se može, šta znam. Nije to suvo zlato, kažem. Dalida kaže, za kad planirate proslavu godišnjice? Pa planiramo negde oko prvog. Tako smo nešto planirali, da će biti prvog ili drugog, trećeg, nije važno, ali tu negde morat ćemo da izbegnemo Ligu šampiona i sve ono što može padne u taj dan. Tako da, eto. E sad, ako mislite da ima smisla, ako mislite da vredi i jedno i drugo, odlično bi bilo da mi to stavite nekako do znanja, da mi pošaljete neku poruku ili nešto, mnogo bi nam to značilo. Tanja kaže, pozdrav Milane, u prilog priči sa ovim pametnim zemljakom Šumadince, mislim na Žiku, rečeno je, ako si mlak, izbljunuću te. Da, to su Hristove reči, nisi ni vruć ni hladan, izbljuvaću te iz usta svojih, tako glasi tačan citat iz Biblije. Gvožđe su vatri kuje, naravno ne treba juriti bez plana, ali ni planirati dok sve ne prođe, onda je kasno. Imam pitanje za vas kao nekoga ko poznaje vojsku, iznenađuju mi i brinu napisi na zapadu o ruskim krstarećim raketama, kao nisu znali da su toliko napredovali i njihove službe kao nisu to znali. Šta bi deca rekla, sve mi liči na Vlakušu. Žene u vojsci, u našoj tradiciji, žene jesu pomagale u ratovima i bunama, makar da pune pušku i neguju i nose ranjenike. Moja baba, tetka, kao mlada, snažna devojka, neudata, deo porodice u Mačvi, u Prvom svetskom ratu je uhvaćena, mučena i obešena zato što je vukla topove po brdima, nisu je uhvatili u kući kraj šporeta. Ali podržavam priču da naglasak treba bude na obluci mladih muškaraca, dok su još muškarci, dok ih ne ubede da su transrodni. Nismo se uzalud rađali kao muškarci i žene. Možda sam previše matora, ali neki poslovi su ili ženski ili muški. To ne podrazumeva da muškarci treba da budu sirovi i osioni, da nemaju osjećanja. Naprotiv, samo pravi mogu da kaje duboka osjećanja, pa da za državu i porodicu daju sve. Pozdrav, Tanja. Tanja, pozdrav. Ja sam od uvek govorio neke stvari. Recimo, uvek sam govorio da nije žena sve što se dere po kuhinji. Eto. Jedan citat ovako. Ako bi napravili, kaže Vlada, nacionalnu državu, Hrvati u Srbiji bi poludeli, a posebno Srbiji ustaške orijentacije. A to na kecu. Samo u ovom trenutku se ne osjeća nacionalna država kod nas. Ni blizu se ne osjeća.
I dodaje vlada, kaže, zašto stalno govore da su komunisti nevaljali kad u Srbiji nikada narod nije dobio ništa osim kuluka. Za komuniste su bar mogli stanove, bar su od njih stanove dobili. Pitaj koji sistem je bio dobar u Srbiji. Pa, znaš šta je problem? Mi sve sisteme poredimo sa idealom, a ne sa onim što smo doživjeli. E sad, u poređenju sa princom svako od nas, muškaraca je nikakav. Princ je najbolji. Pa tako i sa sistemima, sa utopijom, u odnosu na neku utopiju, svi sistemi su čabra. To je tako. Kaže Žika, oba dve ideje su izuzetne. Hvala ti, druže, tvoje mišljenje mi ozbiljno znači. Podržavam ideju da se skupimo, te je moj predlog da to bude neka vrsta donatorskog skupa. Ne, nećemo donatorski skup. Donatorski u smislu da ne možemo da vam platimo piće, nego svako mora platiti svoje, ali ne donatorski skup, nećemo skupljamo pare. Hoćemo samo onako sedimo, jer treba nam ovaj radio ne samo ove dve godine, već mnogo duže, pa možda jednog dana i frekvenciju dobijemo. Pozdravljam ideju o Svetosavlju i samo napred. Hvala ti, Mila, ništa manje od tebe nisam ni očekivao. Vrlo lepo. Samo trenutak se vratim ove poruke. Kaže Marina, treba li novčanih priloga za te nagrade? Kaže Marina, pa treba, probat ćemo da nađemo mimo slušalaca. Prosto vi, možda nije lepo reći, ali vi treba da nosite nas na leđima, a mi ćemo nekako da probamo da se snađemo. Časlav kaže, pozdrav, baš lepo što se tiče dvogodišnjice, pa sada se zove Radio Snaga Naroda 2. Veliki pozdrav i svako dobro, Časlav Švedska, rado bi da mogu, prijatno vam bilo. Časlave, bit će prilike ovako ili onako. Dušan kaže, obavezno bude neko okupljanje, predlažem neku od skadarlijskih kafana, ideja za konkurs je sjajna. Dule, ne možemo na skadarliji, imam iskustva sa tim okupljanjima, dolaze ljudi iz okoline Beograda. I najjednostavnija je neka kafana koja nije mnogo daleko od stanice. U tom smislu ću, naravno, da bi skadarlija bila najlepša. Ne makarim, što kaže, u tom smislu. Ali iskustvo mi kaže, dok smo se skupljali, bili ranije u romantici, svako zna gde je romantika, jer je na 300 metara od autobuske stanice, od željezničke. A i nama bi bilo zgodno, nama to odavde blizu, nego više ne radi romantika, pa moramo tražimo nešto drugo. Dalida kaže... onda ćemo Dalida sačekati za toliko. Neša kaže, kucam ponovo, daj znak da kada pročitaš, jer ovo nije za javno, već za tebe. Aha, dobro. Ali nisam znao to, pazi bogati. E pa to, vidiš, Nešo, o tome sam pričao, da baš sam o tome pričao, više puta sam pričao, se šiptari uopšte ne raduju ulasku Crne Gore u NATO pakt. Kaže Stojan, eve čaja, eve običaja. Stojan nam je bio na muci ljuto i ovih dana, izgleda se oporavlja polako. Angela Merkel nikad ne bi primila izbeglice u svoju kuću, ne radio i krematorijom. Da. Rade kaže, za druženje mislim da će nam trebati veća sala, kafana će biti mala. Pa pitanje, znaš. Mi ne nameravamo to da radimo u kafiću, nego onako malo i veća. Sad muka je što dolaze ljudi samo iz Beograda. A naše slušalaštvo je otprilike trećina iz inostranstva. Druga trećina je sigurno, ako ne i više od trećine, van Beograda i možda jedna četvrtina, eto da kažem, iz Beograda. Pa, i onda i oni ne mogu svi. Tako da nije, nisam siguran da će to biti baš neki milioni ljudi. Što se tiče konkursa, rado ću se uključiti sa kulturnim centrom, daću sve od sebe da se uključimo. Verovatno će biti precizni podataka o rokovima i temi. Da, bit će vrlo precizno i plakat ćeš dobiti. Čim bude gotov plakat, u elektronskoj formi ću ti poslati. I ako misliš da naša deca tamo mogu da napišu radove na tu temu, ja mislim su i teme popularne. Inače, odmah kažem da će sve škole i sva deca koje učestvuju na konkursu dobiti zahvalnice. Plakete će dobiti samo dobitnici. Jedne od prve tri nagrade u svakoj klasi. Sve ću vam ja to detaljno ispričati. Mene samo interesuje ovde, me interesuje samo da li je ideja uopšte dobra i da li je vi podržavate. Nikola pita je li uživo? Jeste, Nikola, uživo je. Ana kaže, ideje su odlične i treba se realizuju. Prvo ću, nažalost, slušati od učesnika na konkursu. Nadam se da će jedan od sinova učestvovati. Pozdrav. Pozdrav i tebi, Anči. Divno bi bilo. Maraja kaže... Da, u pravu si.
Tako je. Stojan kaže, niko nema što Srbin imade, premijera što Kosovo dade. Biće narodne pesme na tu temu, Stojane, siguran sam. Uopšte me ne bi iznenadilo da se to desi. Časlav kaže, aha, šalje sliku. Časlave, su sa ova deca tvoja? Čekaj da prebrojimo. Jedan, čekaj, su ovo sva tvoja deca? Jesu, brate. Jedan, dva, tri, četiri. Četiri deteta, sad slika je mala, četiri deteta i dve žene ili tri deteta i tri žene. U svakom slučaju, čestitam. Neša kaže, sve je jedan veliki biznis i svi od biznisa zarađuju i svi se nacionalno uzdižu, a samo mi nacionalno gubimo uz biznis. E, ja vidim i ti. Nemamo želuda za takav biznis, e pa da trpimo. Tako je. Tu si potpuno u pravu. Šta sam ono video, negde sam nešto zapazio sad od novih vesti, ali ajde, bit će prilike da pretrkeljam gde je sve to. Da, pomenuh Milovana Drecuna, nego sad mi se ne odlazi sa ovih tema koje se tiču tog konkursa i svih tih stvari. Molim i one koji budu poslušali na YouTube-u i koji budu na drugi način došli do ove emisije, da makar i sa zakašnjenjem ostave svoje mišljenje o tome. Meni se čini da je ovo važna stvar. Mi ne možemo, ne kažem ja da Srbi ne treba se povezuju, biznis, ovo, ono, sve to može. I nikakav problem nije. Sve može tako se uradi. Ali mislim da je za srpski narod od apsolutne važnosti kulturno povezivanje. Jer Srbi su uvek bili zajednica kulture. Kad je neki Srbin iz Aleksandrinog Leskovca odlazio u Budimpeštu, u srpsku zajednicu, on je odlazio među svoje. Jer je zajednica kulture postojala. To je nešto. Isto tako mislim da bi bilo važno da, ne znam cifru, ali da i neko bošnjačko dete učestvuje na ovom konkursu. Naravno, ono koje hoće i koje sebe osjeća kao delom ove kulture. Zajednica kulture. Mi ako se kulturno ne povežemo, ili, ajde da kažem na drugi način, onaj ko je ispao iz kulture jednog naroda, ispao je iz nacije. Ne možeš ti da ostaneš u naciji, a ispadneš iz kulture. Onaj ko se odrekao kulture, odrekao se nacije. Obrnuto, čovjek može se odrekne nacija da ostane u kulturi. Može, kaže, ja sam, danas sam primio drugu veru i može da ostane u kulturi svog naroda. A obrnuto ne može. Zato mislim da je pre svih naših povezivanja o kojima maštarimo stalno i stalno svim tim stvarima govorimo, mislim da je broj jedan da se kulturno povežemo. Da svako srpsko dete, nikada to neće biti sva deca, koje god može srpsko dete, da shvati da pripada ovoj zajednici kulture. Da će dete iz Amerike ili Kanade, koje napiše neki pismeni sastav, dobiti nagradu od matice, od Srbije. Da pripada tom kulturnom krugu. Da ne govorim da je popularizacija ćirilice isto tako važna. Ja ne mislim da je ćirilica, dakle, uopšte ne mislim da je identitetsko pitanje srpskog naroda ćirilica. Ona je jedno kulturno pitanje, ovako ili onako, ali identitetsko svakako nije. Jer ja ne mislim da smo, eto, recimo, pisali neko drugo pismo od srednjeg veka, no onda bismo bili manje Srbi zbog toga. To je takav podela karata napravljena, neki narodi su pisali trnicu, neki ćirilicu, i ne mislim da je to identitetsko pitanje, ali mislim da je vrlo važno pitanje. Vrlo važno pitanje i da danas ono jeste na neki svoj čudan način postalo mesto distinkcije, razlikovanju u odnosu na druge. Koje je možda važno baš zato što je mesto razlikovanja. To je nekako, čini mi se, danas. Jugalinjo kaže, ideje su odlične, Milane, imate punu podršku u vezi toga, prava stvar. Hvala ti, druže. Mićo kaže, Milanče pitao, ja pitaju drugi šta ima novog u Crnoj Gori. Evo, ja pročitam vest od brata Gojka Rajičića s njegovog portala i prenosim deo iste. Demos će i dalje samostalno odlučivati o svojim političkim potezima kao jedini mogući metod svog rada, autonomno donositi odluke, a to se odnosi na bojkot parlamenta koji je zatražio Demokratski front, rekao je lider Demosa Miodrag Lekić. Znači, ostvaruje se ono što protestanti na ulicama govore, ko iz parlamenta Crne Gore nije sa njima, ta je Milov. Dela govore više od reči. Ja sam siguran da je tako.
Vas da bilo. E, ne morate čitati, dobro, neću čitati, broj manastira Svetog Save, dobro, siguran sam da će oni dati svoj doprinos, oni bi trebalo da znaju koga dalje da kontaktirate povodom konkursa. Hvala ti, ovo je dragoceno, ovo je vrlo lepo, Nikola, što si poslao i hvala ti puno. Verovatno postoje negde po tom inostranstvu još neka udruženja Srba koja su funkcionalna. Dakle, koja nisu mrtvo slovo na papiru i gde je smisao nije se skupe Srbi pa se ošljemaju. Valjda još postoje tako neka udruženja. I ovaj, ako tako nešto postoji, probat ćemo stupimo i u kontakt sa njima. Ono što bismo želi da izbegnemo kod ovog konkursa su ona srpska prepucavanja ili onaj srpski glavni motiv svih Srba koji se zove nije to baš tako. Dakle, samo da izbegnemo, nije to baš tako i mislim da će samo po sebi stvari dobro ići. Ja se toga plašim. Čim neko nešto krene da radi u Srbiji, svi kažu, kaže, radi romantika, obnovljena je. Kad si bila ženo? Ja prolazim tu često, do pre 10 dana nije bila obnovljena sigurno. Dobro. Milane, ko plaća piće, kaže, Balša, svako za sebe. Nismo u situaciji da platimo piće nikome, ali ne moramo ni da tražimo, dakle, da nam drugi plaćaju, nego onako, da se skupimo i da svako popije po jedno piće, onako, kako hoće. Ko nema, baš naći ćemo. Nemojte da nam to što nemate za piće bude motiv da ne dođete. Dođite, snaći ćemo se nekako. U svakom slučaju, eto, to bilo prvo neko ozbiljnije okupljanje, 2 godine smo ovde sa vama, sad će biti oko 1. novembra 2 godine i nisam tada mislio da možemo ovoliko da potrebamo. Mislio sam da ćemo možda izdržati 6 meseci ili godinu dana, ali evo, potrebali smo, zahvaljujući vama pre svega, vama u finansijskom smislu, a nama u smislu trošenja i živaca i 300 čuda i mnogo je muka bilo dok smo stigli do ovde. I nekako, eto, pretrajali smo. I šta sam htio da kažem još u vezi sa ovim konkursom? Dakle, da probamo da objedinimo kulturni prostor, srpski kulturni prostor. Već više od jednog veka deluju dezintegracioni procesi. Dakle, procesi koji razaraju srpski kulturni prostor, da ne govorim naravno i životni prostor i svaki drugi prostor, ekonomski prostor. Sve deluje u pravcu razaranja. Ja nemam nikakvu iluziju da će jedan ovakav konkurs da popravi stvari koje su jedan vek stare. Greške koje su pravljene jedan vek, nema tog konkursa koji će da ispravi. Ali ovo je ono što mi možemo da uradimo. Neko drugi može nešto drugo. Neko treći može nešto treće. Svako može da doprinese i ovom konkursu i na bilo koji drugi način. Da doprinese, ne mora to da bude nikakav doprinos koji sad traži vađenje šuške iz džepa i daleko od toga. Vidjet ćemo osnov kako stoji finansijska konstrukcija, ali je vrlo važan moment da se svi oko toga okupimo da podržite tu akciju. Da svoji deci kažete da napišu neki rad. Ako su mala, da nacrtaju nešto. Vidjet ćete teme kad budu objavljene. Važno je da naši ljudi iz inostranstva animiraju svoju decu i druge Srbe. Ako hoćete. Ne mora sad iz Amerike stigne 1000 radova, nije to u prvom planu. Ali dobro je da nešto stigne. Aleksandra, ajmo na jednu pauzicu, pa ćemo se prikažemo za 10 minuta. Vraćamo se u Dnevnik Srbije. Ako niste znali, na Twitteru je pokrenuta akcija protiv ulaska Kosova u UNESCO. Uopšte ne sumnjam da ćemo na Twitteru i Facebooku dobiti bitku. I da će Kosovo ući u UNESCO, ne veze. A ako neko može dobije bitku na Facebooku, to su Srbi. Daj nam Bože kilobajta da možemo se borimo za interese srpstva. Gojko Rajičević, moj drugar, evo ga, dao je izjavu, kaže, spremni smo za protest protiv dolaska Stoltenberga u Podgoricu, NATO će uvijek biti dočekan kao okupator. Mirovni pokret, ne u rat, ne u NATO, očekuje da svi slobodni građani dođu na proteste protiv dolaska generalnog sekretara alijanse Jensa Stoltenberga i na taj način potvrde da im je stalo do svoje i budućnosti svog potomstva, ali i da dijelom potvrde da su, kako kažu, u istinu da drže do svojih predaka i zaveta Svetog Petra Cetinskog.
Gojko Ričić, koji je ujedno i predsjednik mirovnog pokreta, rekao je za Podgorički dan da je pokret spreman za protest protiv dolaska generalnog sekretara NATO-a. Spremili smo poruku, kaže Gojko, za koju smo sigurno da će primiti. Za razliku od projekta masovnih ubistava, haosa i okupacije koje su sinonim za NATO, mi smo izvjesno je pripremili poruke mira kojima promovišemo najveće vrijednosti i načela na kojima počiva pravdoljubivi svijet i čovječanstvo, ocenio Raičević. I dodao, sigurni smo i da loše vrijeme koje je najavljeno ne može uticati na uspjeh okupljanja pristalica mira i protivnika rata. Jasno, Stoltenberg nije dobro došao u Crnu Goru sa porukama koje nosi i to nije stav samo naše organizacije, već ubjedljive većine građana i to će nedvosmisleno biti predočeno porukama sa skupa. Osim ukoliko to ne žele, koji ne žele rizik koji podrazumeva da će NATO biti dočekan kao neprijateljska alijansa koja to i jeste. Očekujemo da svi slobodni građani dođu na protest i na taj način potvrde opredeljenje da im je stalo do svoje i budućnosti svog potomstva, ali i da dijelom potvrde da uistinu drže do predaka. Kaže Gojko, vala, inače sam sa Gojkom sedeo dva puta i privatno i evo svedočim ovde da je izuzetan čovjek. Da je iz jednog komada sazdan i da je tvrd ko naši stari što su bili tvrdi. Gojko je baš tako u tom smislu starovremski čovjek. Nije ovaj od ovih modernih Srba. On je onako starovremski jedan čovjek, mlađi od mene, ali starovremski čovjek i vrlo dobro radi to što radi. Lično je hrabar, a to je ono što Srbima danas kritično nedostaje. Dule kaže, možda bi trebalo malo pomenuti temu migranata ponovo. Primećujemo svi vjerojatno da su posljednjih 15 do 20 dana potpuno zamrle sve priče o tome, naročito na glavnim kontrolisanim medijima, kao da ne postoje. Ima li nekih informacija koliko i sada pristiže, kuda izlaze iz zemlje, gde ostaju, ja ne čuk ništa. Verujem mi da nemam pojma. Verujem mi, Dule, da nemam pojma. Manje ih viđam po gradu. Da li što je hladno, da li što su se negde ispomabijali, tek nema ih po gradu. Nešto ih ne viđamo uopšte posljednjih 15 dana. Dobro si rekao rok. Ima 15-20 dana da ih slabo viđa, da ih malo ima po gradu. Da li ih pakuju u neke centre? Da, nemam pojma. A to što se sve to drži nekako u pomrčini nije, kako bi rekao, nije slučajno. Nije slučajno. Pretpostavljam da su gospodari naših života i spolja i unutra nekako zaključili da da treba tu temu skinuti sa naslovnih strana i dosta su oni vešti u tome. Dosta su oni vešti u tome. Tako da, pretpostavljam da ih ima još uvek ovde. Čujem kad Vulin ponekad kaže da ih ulazi još, ne znam, 2, 3, 4, 5 hiljada dnevno, ali očigledno više ne dolaze u Beograd ili ih odvode negde u okolinu Beograda i tamo ih pakuju. Ne znam šta se dešava. To bi morao da bude mnogo bolje konektovan da bi to mogao da znam. Ne znam šta se zaista dešava. Ono što sam čuo preko, što kaže, izvora, jedna priča koja nema veze s ovim, ali je dosta interesantna. Na suđenju sinu Željka Mitrovića je došlo do izvesnog preokreta, pa su, boga mi, mu preti kazna. Naravno, kako će da izgleda ta kazna, to ćemo videti. Ali došlo je do izvesnog preokreta, zaključili su da je išao duplo većom brzinom nego što je dozvoljeno, da nije pokušao da zaobiđe pešaka, odnosno devojku onu, da nije stao da vidi šta se desilo, da je pobegao sa mesta događaja, što je takođe krivično delo, pa ne bi bilo iznenađenje dobije 3-4 godine, s tim što to može bude na nogica, može bude da se nađe neki modus, ali sasvim je moguće. Tako da, eto, to je neka vest koju znam onako neformalno. A inače, za ove izbjeglice i za ovo, to stvarno ne znam ništa o tome. Kaže Maja Kocijančić, jedan od gonića naše sudbine, kaže, Evropska komisija je završila posao o poglavlju 35, odlučuju zemlje članice Evropske unije. Šta sa to znači? Drugim rečima, oni imaju toliko mehanizama da te voze. Te složio se savjet Evropske unije, pa sad komisija, pa posle komisije zemlje članice, pa stigle su do nove godine, nisu stigle. I svaki put te uslovljavaju još nečim. Pa na kraju zategne tamo, recimo, pretpostavimo, zategne neka mala članica, Portugal, recimo, nešto mu se tu ne sviđa.
Evo, kaže, čekaj, ajde date još to da slomimo Portugal, da naravno Portugal dirigovano. Gledali smo ranije Holandiju, kako ona zateže oko nečega. U stvari, Holandija zategne kada se da mig da zategne, inače ne zateže, sve je potama. E, tako se igraju nama, ali poglavlje 35 sam danas mnogo puta pročitao u štampi. Suviše puta. Čini mi se da ga u 15 poslednjih dana nisam pročitao koliko danas u raznim natpisima, što znači jednu stvar sigurno, znači, a to je da ćemo nastaviti, kao što rekao, put kroz Minsko polje ka Evropskoj uniji, po svaku cenu. UNESCO, nema veze. Sutra, nema veze. Preševo, Bujanovac, Medveđa, nema veze, nek ide i to, samo da mi idemo prema Evropskoj uniji. Kroz ovo sve probija, dakle, strašna, strašna, jeziva neodgovornost naših političara. Uz asistiranje medija i naročito onih kriptopatriotskih ili kriptoevropejskih medija, da bolje preciznije rečeno, koji izigravaju patriotske neke medije, u stvari su čvrsto skopčani sa vlašću i kritikuju vlast sa neke, nazovi, patriotske pozicije, ali tako je kritikuju da ju podilaze. To je specifičan srpski oblik kritike, koji se svodi na to kao da se pomogne Vučiću da dođe do pravih ideja i tako. A Vučić naivan, ko lisica od 3 godine, pa treba mu pomognu patriotski intelektualci da dođe do neke priče. Bobi kaže da pakuju ih negde. Ma negde ih definitivno pakuju. Nešto se dešava, ja ne znam, stvarno nemam informacije nikakve, ne znam šta se dešava sa migrantima, samo konstatujem da ih nema po centru grada više kao ranije. Neša kaže, objasni ljudima kako funkcioniše današnja politika. Danas niko tebe neće uzeti za ozbiljno ako na računu nemaš 10 miliona evra. Ma na bilo koji način da je stečeno. Siguran sam da je tako, Neša. Ja opet verujem u nešto drugo. Ja verujem da je politika pre svega muška delatnost. Nek se sad ne ljute žene koje ovo slušaju. Politika je muška delatnost. To je briga muškaraca za zajednicu. Naravno, na svoj način i žene brinu za zajednicu, ali ne na političkom nivou, nego na nivou reprodukcije, organizacije unutrašnje, u porodici, u svemu tome, ali muškarci su oni koji vode politiku. 10 miliona evra, da. Danas je takva politika. Danas je takva politika, to slaže se, zato što su gospodari nametnuli taj model. A inače, politika, kad postane ženskasta, kad pređe na stranu preslice, kako se to kaže, onda se dešavaju sledeće stvari. Imate političare danas širom Evrope i sveta koji su unutrašnje, po svom emotivnom i psihološkom habitusu žene. Spolja su to muškarci, nekada izgledaju vrlo muški, ali imaju ženski odnos prema stvarima. Očigledno su bili mamini favoriti. I onda morate da slušate i gledate kako oni vode tu vrstu ženske politike. Sad pričam s jednim slušalcem, drugarom koji je došao na pauzu, pa pričamo o tome, podsjeća me da sam jednom već pričao o ovakvim stvarima, i zaista kad političari jedan drugom prebrojavaju satove, prebrojavaju cipele, znaju marke cipela, šta ko nosi, koliko je platio, koje automobile voze, koliko to košta, to je potpuno ženska osobina. Prebrojavanje marki. Pravi muškarci to nikad ne rade. I po tome vidite, po jednom banalnom primeru, vidite da je naša politika postala ženska. Potpuno ženska. Prebrojavaju, onda morate slušati stalno njihovim duševnim stanjima, nije mu dobro, dobro mu je, raspoloženje, voli, ne voli. Kao da slušate svoju ženu. E, to je prelazak na žensku stranu politike. A muška strana politike je ostala sa strane. Ja verujem da je ta muška strana politike izlaz za Srbiju i da će pre ili kasnije dođe do promene serve, da će se preći ponovo na mušku politiku. Srpskoj politici danas nedostaje testosteron. Ona je takva. Dakle, ženska. To ne mislim da može i žena da vodi politiku. Nije ni to za mene problematično. Ali ne može da je vodi, ne treba da je vodi ženski, treba da je vodi razmišljajući na muški način. Ljilja kaže, Milane, pozdrav. Ljiljo, 3 puta.
Mićo kaže, ups, Milane, čuh kako braća spremaju vruć doček Stoltenbergu sutra u Podgorici, a šta se ne ugledaju na bratu iz Beograda, koja mu nagradi ćaću starijeg Stoltenberga u Beogradu pre neki mesec kao nagradu za učinjeno za dobrobit Srbije. Eh, ta dva oka u glavi nekako su razroka, ali progledaće oni jednog dana. Ja, nije u Crnoj Gori, kako ti kažem, neki kliču, neki neće kliču. Takva je priroda stvari. Neki imaju vajde. Ovde u Srbiji, oni koji kliču, ne samo Stoltenbergu, nego i drugim strancima, imaju hasnu od toga. Ne kliču oni što ga stvarno vole. Nego dok ga vole, dotle će puniti račune, devizne, šlajpike i tako dalje. Kad prestanu da ga vole, sve je u pitanju. I ono što si već stekao, i ono što kažu za one koji su slušali Amerikance i strance uopšte, pa su svi propali. Nije tačno, nisu svi propali. Samo je pitanje da li si bio odan do kraja. Ako si odan do kraja kao Tadić, da će ti se živiš normalno. Niko neće glavu ti uzima. Šta smenete s vlasti? Pa šta je to problem? Strašnog li problema? Nego, eto tako. I sad, u celoj ovoj stvari, ovi naši tu vide izlaznu strategiju. Znači, puziti do kraja. I jednog dana padne s vlasti, odeš u penziju. Šta je to strašno? Pa te možda i setete se za 5 godina, ponovo te izvuku iz neke rupe, da opet budeš nešto. Takav je Sakašvili, koji je spreman da kleči pred Zapadom i onda ga premeste u Ukrajinu. Nije problem. Meni nije teško zamisliti će sutra Tadić da bude negde ministar u Rumuniji, recimo. Uopšte nije važno. Tako to funkcioniše. Nije tu ništa neobično. Bobi kaže, ko to kori politika nije za žene. Ako te čuje Milanče, kori morat ćeš da, aha, inače Goli otok za diskriminaciju žena. Ne, ja daleko sam od toga da diskriminišem žene, samo kao i jedna moja slušateljka malo čas reče ovde, ja zaista verujem da postoje muški i ženski stvari u životu. Kod mene u selu nikad žene nisu orale i nisu u šumu išle da seku. Postoje muški i ženski stvari, muški i ženski poslovi. I taj pristup je od prirode dat, prosto je dat od prirode takav pristup stvarima. Prva velika podela u ljudskom društvu je podela na oni koji, na one koji brane i oni koji hrane, koji dižu decu. To mora tako da bude, ne mogu svi da rade sve. Naravno, u ovom modernom društvu svi mogu sve. To nije problem nikakav, ali u organskom, zdravom društvu to ne može tako da bude. Dakle, cela priča se svodi na to da žensko razmišljanje o politici nije dobro. Može i žena, zašto ne, ima dobrih žena, vladara je bilo. Ali ne može politika da se vodi sa stanovišta, daj da ne zatežemo, Bežanova majka nikad nije zaplakala, pokornu glavu sablja ne seče i tako dalje. I ta politika da bi bila iskrena, a nije iskrena naravno, nego je drugačije motivisana, kada bi bila iskrena, mi bi videli da su Dačić, Vučić i ostali sve siromašniji. Mi vidimo da dok pričaju jednu priču, oni su sve bogatiji. E, to je malo problematično. Što smo mi sve siromašniji, a oni bogatiji, tako da to... Fale lopte našim političarima, kaže Ljilja, zamisli čeličnu ledi kako vodi žensku politiku. 100 puta rekoh, politika koja u sebi ne sadrži nikakav rizik, nije politika. Tu politiku koja ne sadrži rizik zna da vodi moja baba. To nije problem. Samo vičeš tako je braćo sa zapada. Ta e alal ti vera, koja on je evet efendije. Tako je, odlično, evo odmah slušam. Čekaj bre, kakva je to politika, šta treba za to? Da to treba znanje, šta treba poštenje, treba moral, treba instinkt, šta treba za tu politiku? Ništa, brate, samo da znaš, kažeš da, tako je. To nije politika. Ja ne zameram ove vlasti što vodi dobru i lošu politiku, nego što nema politiku. To je kvaka. Može i loša politika se vodi. I to može, da se jedan narod može istrpi lošu politiku. Mi onako nemamo dobru politiku, govorimo o Srbima, nemamo dobru politiku jedan vek. Ali sad nemamo politiku uopšte. Ovo što ovde simulira politiku, to nema veze s politikom, to je sve samo sprovođenje, transmisija, što se zvalo u vreme staljinizma u Rusiji, transmisija, ono što neko odluči, ti samo sprovedeš.
E, ono što možda ne se zameri, šta se pravite? Šta se pravite za nešto što odlučujete, prelamate, izvodite besne gliste? Šta vi uopšte odlučujete? Zašto nemate petlju? E, to bi bilo muški. Izaći kao muškarac pred naciju i reći, ja nemam nikakve moći. I ne želim da vladam pod ovim uslovima. Ali to je kod nas malo drugačije izgleda. Simulira se moć. Kao, ja vlada, ja ću prelomim, ja ću ovo, ja ću vam, šta ćete bre prelomiš? E, to je ta priča. To je ta ženska strana politike. Reci kao čovjek, ne mogu da vladam, ne daju mi, mrcvare me, ja neću ovo radim. Bože, sačuje, radit ću ovo. To je to. Dnevno u Srbiji ulazi 5 do 7 hiljada migranata, kaže Borat, najviše do sada. Migranti se organizovano prevoze od Preševa na hrvatsku granicu, jedan manji deo smešta se u kolektivne centre po Srbiji. Evo, to nisam znao. To nisam znao. Hvala ti za ovo što si javio. Neša kaže, slušam, aha, okej, Ljilja kaže, ratovala za Foklande. Čelična lady. Pazi, čelična lady je bila eksponent sistema. Engleska je vrlo specifična po tome što na njenom mestu može stoji, na čelu premijera može stoji Zeka Naduvenko, ona će uvijek imati odličnu politiku. Jer ako negde postoji jedna ozbiljna elita koja vlada, to je Engleska. A ko će biti tu lice za slikanje, najmanje je važno. Ličnost je važna samo gde ne postoji elita. Ne postoji korektivni faktor. E onda ti je ličnost od presudnog značaja. A kad postoji elita, potpuno je nevažno ko je taj. Potpuno je nevažno ko je taj. A kad nema, onda kuku majko. I Srbija je hronično u toj situaciji da nema elitu. Engleska je hronično u situaciji da ima elitu. Nikada ona nije zavisila ni od Čečila, ni od ovoga, ni od onoga. Engleska je uvek zavisila od te elite koja nije ni mala, nije to troje ili četvoro ljudi. To je ozbiljna priča. I kad imaš visoku prosečnost u vladajućem sloju, što u Srbiji nije slučaj, ali imaš visoku prosečnost, tebi je potpuno svejedno da li imaš genija. Kako on koji je nasledio kao Hitler, ni kriv ni dužan, nasledio onaj vrhunski pruski oficirski kor. Nije mogao ga potroši 4-5 godina. U sve gluposti nije mogao potroši, jer je elita mnogo dobra. Pa ne možda je slupaš. Ovo danas bez ikakvih problema. Bez ikakvih problema. Srbija danas nema nikakvu elitu. Ni obrazovnu elitu, ni nikakvu elitu. Političku, naučnu, ništa. Sve je razbijeno. Danas ako nešto znaš da radiš, to ti je obrnuta preporuka u Srbiji. To ti je minus ozbiljan. Ozbiljan minus. Znači, i kad znaš da radiš, ne pokazuj to. Ne pokazuj da nešto znaš. Odmah si sebi stvorio neprijatelje. Uvek smo mi bili malo nezgodni u tom pogledu, ali danas je to isključiva stvar. Nema zezanja. Kaže, Bobi, pa sve do momenta dok su žene sedele kući, čuvale decu i dom, a muškarac bio glava kuće i porodice, bilo je u redu. Od momenta kad su zatražile ravnopravnost, sve je počelo propada. Tako kažu Francuzi i u pravu su, tako misle ljudi u demokratiji Francuzi. Bobi, niste potrebni Francuzi za to. Radi se o tome što žena, tako ja bar mislim, a Boga mi, sigurno sam da vi to dobro znate, sve muškarce može da oprosti. Možemo oprosti i kad je švaler i kad je pijanica. Sve možemo oprosti. Ne možemo oprosti samo jedno da je mlitav. Da ono nic smrdi, nic miriše, da je pihtijast. To žena ne može oprostiti muškarcu. Šta to znači? To je neoprostiva greška za muškarca. Čime god se bavi. Čime god se bavi. Žena hoće da veruje da je njen muškarac neko važan. I ako nije važan, ona ga ne poštuje. To je preneseno na nivo društva. Za tebe je autoritet onaj koji je zaista faca. Ako je on neki koji će, dobro, ajde ne zatežimo, ajde popustimo i ovde, ajde, svi su nam prijatelji, koga poštuje? On mora sebi da kupi poštovalce. Tako to ide. Kaže vlada, da li Dodik vodi mušku ili simuliranu mušku politiku? Dodik je muškarac. Dodik je muškarac, ne simulira. On jeste muškarac i vodi mušku politiku. Mušku, ume da odbrusi. Ume da se bori. E sad, biti muškarac ne znači obavezno se fajtati i tući. Nego dobijati nešto. Boriti se za neki dobitak
i ne simulirati. Dodik se bori za neke benefite za Republiku Srpsku. Ne klima glavom za sve što mu kažu iz federacije, što mu kaže visoki predstavnik i tako dalje. Dodik zaista postiže neki rezultat. Bori se. Da li se pritom navatirao? Pa da bome da jeste. Ko nije? Ko je izašao iz politike siromašniji nego što ušao? Sumnjam da takav postoji. To je tako, ali pitanje je šta si uradio za zajednicu. E sad i Dodik bi mogao da oplakuje, moramo da damo to, moramo, traže nam prijatelji sveta da damo to. Dodik, Boga mi, ne da neke stvari. Bori se. Da li će uspeti, nemam pojma, ali muški se bori. Ovi naši se predaju pre borbe. Ovde Srbija sve gubi ono što kažu par forfe u šahu, ono, nije došao na meč. Gube pre meča, takva nam je danas politika. Rade kaže, ne možeš da imaš kvalitetnu elitu ako je ne stvaraš kao takvu. Mi smo vrlo mršavi sa onima koji bi mogli da je stvaraju, a pre svega njima se ne daje šansa da dođu u priliku da stvaraju. Elita ne može da se stvori, ja sam slažem s tome. Više puta sam pričao o tome, pa izvinite ako sam dosadan, ali možda je dobro i ponoviti. Elita ne može da se stvara od ljudi koji imaju 20 i 25 godina, pa jače. Elita se stvara vrlo rano, ona se stvara na ranom uzrastu, 11-12 godina, a poželjno i pre. Jer tad možeš da oblikuješ mladog čovjeka u nekom pravcu za politiku ili za biznis ili za nauku ili za umetnost. Tad se to formira. Jadna je naša nada da će neko da se formira u 40. ili 50. godini, recimo kao što je bio Koštunica kada je došao na vlast, ne znam da imao 50-ak. Šta sad postaješ elita odjedanput? To je nemoguće. Ti moraš da misliš na određeni način još kao osnovnoškolac i srednjoškolac, da misliš na određeni način i da budeš odgajan na određeni način. Elita je ono što ne sme da se ukaki od straha kad mu je hladno ili kad je preskočio obrok. Potpuno je nevažno čime će sutra u životu se bavi. Umetnik, naučnik, lekar, nije važno. Ali onaj ko nije prošao odgoj, jedan ovako tvrd odgoj, nikada neće biti čovek, pa samim tim neće moći bude elitan. Onaj ko je na maminoj kutlači bio do 40 godina, taj ne može nikada da bude elita. Može bude briljantan u nekom delu. Odličan pravnik, odličan, a ne može bude elita. Jer elita nije nešto što postiže umetničke i naučne rezultate, nego ono što postiže rezultate za svoju naciju, a ne za sebe lično. Čim radiš nešto za sebe lično, ti više nisi elita, aj zdravo. Ti si onda talentovani pojedinac, možda i genije, ali ne možeš da budeš elitni pripadnik svog naroda. E, tu je engleska elita odvojila mnogo od ostalih. Oni decu od tamo 14. godine vataju one ozbiljne škole njihove, da ih odgajaju, ništa onaj sa Cambridgea i Oxforda nije obrazovaniji od našeg srednjoškolca. Ali je odgajan u jednom pravcu. Malo mi je bilo hladno, malo su radili štapovi tamo profesorski, obroci su im nikakvi, žalost pogledati, inače engleska hrana užasna, a oni tamo još goro imaju. I on ga odgaja. Kakav si ti elitni pripadnik svog naroda kad ne možeš da preskočiš jedan obrok? Šta si ti onda spreman podneseš? Kakve su tvoje dileme? Uživite se ozbiljno ovo. One koje na maminoj kutlači rasto i na toj kutlači dočekao 40 godina, pa za njega je tegoban život bez te kutlače. Ne može se nosi sa stvarima. Nažalost, upravo zbog toga, kaže, sva naša elita unazad mnogo, mnogo vremena, više od veka, je vojna elita. Jer to su oni muškarci u našem plemenu koji su umeli da se nose sa glađu, sa prljavštinom, sa zimom, sa mukom, pa se tako odgaja elita. Oni možda nisu briljantno obrazovani svi, možda nisu svi geniji, možda ne umeju svi lepo pričaju, ali su svoj zadatak izvršili. Ono zbog čega elita treba postoji. A kod nas elita postoji na načelu živ mi Todor da mi čini govor. Znači svako ko lepo me priča, on je elita. Mi smo pomerili znanje, pomerili smo tačku razlikovanja stvari. Kaže Dule, sve ključno ženi, rekao je Otto Weininger u knjizi Pol i karakter pre 100 godina. Pa danas bi mrdeljao zbog toga što je rekao, a rekao je tačno. Pa rekao i Dučić mnogi briljantne stvari o tome. Zdravo Milane, pozdravim ideju o konkursu, kaže Milomir.
Miomir, izvinjam se, moja 13-godišnja ćerka upravo sluša vašu emisiju zajedno sa mnom i voljna je da učestvuje i da svoj doprinos. To je divno. Eto, vrlo lepo. Miću, kaže Milanče, iz mojih postova možeš naslutiti što mi je drug Zarko i stoliko blizak u razmišljenja, volimo da ožežemo po premijeru obojica. Čuj ovo. Znaš da se u štampi puno priča o savremenom Don Kihotu alias Nikoli Petroviću, kumu od onog koji je navodno vlasnik 7 mini hidroelektrana i govorka se da ima puno love na nekim Devičanskim ostrovima gde su te offshore kompanije. E baš te pitam u vezi tih offshore-ova, šta misliš koliko bi podršku tajkuna i političara i biznismena imao ti, ja ili neko kao mi koji bi pre izbora javno rekao da će država ispitati sve veze i tokove novca iz Srbije ka tim ostrovima simpatičnog naziva. Kako ti kažem, uopšteno da, ja sam slušao opoziciju kad krene priča bajke, mi ćemo ispitati ovo, pa ćemo ispitati ono, pa ovo, pa čekaj bre, kako mislite da dođete u poziciju da ispitate? Koju bi podršku naroda imao? Nemam pojma. To ne mogu ni da naslutim, ranije sam mislio da poznajem srpski narod, posao među vremenu shvatio da ga ne poznajem dovoljno dobro i teško je da razmatram. Možemo mi da opletemo po Vučiću. Vučić je samo jedan manji deo problema. Umesto Vučića, sutra njih 10 može da uskoči na isto mesto, bude novi Vučić. Po dubini sistema takvih Vučića ima more. Po dubini sistema. Svaki načelnik neke službe danas u Srbiji je Vučić. Ovakav ili onakav, ali taj... Vučić nije tako veliki problem kao što mi mislimo da jeste. Problem je sistem, problem je paradigma, poredak. E, na to mi nemamo odgovor. Naš odgovor koji najdalje ide, smenimo Vučića. Posle onoga smenimo Slobu, pa smenimo Koštunicu, pa smenimo Tadića, gde sam i ja, priznajem, naseo. Do duše, ko zna kako bi se proveo da sam 2012. pričao u korist Tadića, nego sam pričao protiv njega, pa eto, to mi je neki kakav takav alibi. Sad smenimo Vučića, dobro, i šta posle? Više nikad neću progutam tu priču, smenimo nekoga, a nije važno šta će posle bude. Meni je vrlo važno šta će posle bude. Vučić, i da ga mi ne smenimo, po prirodi stvari će jednom da ode. Ode Tito, pa će otići valjda i Vučić jednom dana. Šta posle? Mi nemamo ideju uopšte o danu posle. Jedina ideja koja rukovodi eventualne oponente u širokom rasponu od Evrounijata do Evroskeptika, da ja sednem tu na njegovo mesto pa da vidim šta ću. Ti moraš da znaš šta ćeš pre nego što sedneš na to mesto. I što sam pitao, sećate se, mnoge moje goste sam ovde pitao, dobro, a ušao si u ministarstvo, prvi dan si u ministarstvo. Šta će prvo da ti bude kad sedneš tu? Nisam, sem u jednom slučaju, čuo i ole suvisa odgovor. Šta možda uradiš kad prvi dan sedneš? Ti si jedina nova osoba u tom ministarstvu tog dana. Svi drugi su iz stare ekipe. Pa dobro, i promenio si, sedmog dana si promenio, dodao si 10 svojih služinčadi. I šta se tu promenilo? Kako misliš da se nosiš sa sistemom? Ti si u tom trenutku Uroš Nejaki, gde god uđeš. Da li si premijer, da li si ministar, da li si, šta god da si, ti si Uroš Nejaki. Ti si došao u jednu nameštenu situaciju. Šta misliš da uradiš? Pa mi bi ovo, pa mi bi ono, pa šta je mi bi ovo i ono. Jedino rešenje kad postaneš neki glavonje, svi napolje. Neću nikog da vidim ovde. Svi napolje. Nijednog nisam čuo da je baš to rekao. Ono, ajmo šetat bolane, ajde svi napolje. Nisam nikog čuo. Svi bi se nekako uklopili. Pa šta misliš? Znaš, ono, da li selo nadbije svatove ili svatovi nadbiju selo? Šta je verovatnije se desi? Pa selo jače od svatova. Oni koji su se tu već instalirali, a ti si naravno ambiciozan srpski političar koji hoće menja svet, zaseo si u tu fotelju tu prvi dan, op, prvo ti šalju sekretaricu sa suknjom koja nije već od kajša. Ej, ti si već tad zatirtovali ti okice, ono, nemaš se vratiš na meru ceo dan, gotovo uzimate sistem pod svoje. Prvi koverat, drugi koverat stiže, svi ti se uvlače u dupe i normalno ljudi koji nisu, ne pripadaju eliti, nisu odgajani za to, padaju na to. Padaju na to.
jednog Miloša Obrenovića za njega ne može se kaže nije volo pare, ali bilo nemoguće podmititi ga. E, tu je razlika, vrlo je to tanana razlika, ali je u toj tananosti, u toj tajkoj žici je sva razlika. E, ne postoji način da ti dođeš kod Miloša Obrenovića ili Karađorđa i kažeš, evo ti dam 200.000 dukata, prodaš Srbiju. A rekao i poljubiš me straga, prodaješ Srbiju. E, tu je razlika između elite, ali nemojte zaboraviti, i Miloš i Karađorđe su imali vrlo tvrdo odrastanje. Nisu odrasli na mamine kutlači, nego po blatu, po zimi, čak i po trgovini koje ono vreme podrazumevala dobro pešačenje po lošim vremenskim uslovima i nesigurnu hranu. Ali tu priče nikakve. Dakle, modernog političara koji uz mamu rastu, držao se, ima jedan lep izraz, nego ne mogu da ga kažem ovde preko radija, držao se mami za suknjicu, prvi komu se pojavio, evo ti pare da prodaš ovo, kuš, daj, brate, aj podeli. To je to. Đorđe kaže, grčka policija otkrila u dva kontejnera 5000 dugih cevi i 500.000 komada municije američke i engleske proizvodnje. Ova dva kontejnera su ubačena sa još 12 kontejnera sa humanitarnom pomoću azilantima. Informacija iz hrvatskih izvora, pozdrav sa Đerdapa. Đorđe, ja mislim, to čak nije nova vest. Ja mislim, ima mesec dana kada sam to pročitao. Bobi kaže, Weber i tačerizam plus reganizam jednako naša katastrofa, bit će vesela. To je tako. Ti imaš jedan niz rimskih careva, Bobi. Kad je krenulo prvi koji je bio čudan, čitav Rafal se ispalio. To nije bio jedan. Nego si imao, počelo od Avgusta koji je, pa i Cezar je već bio problematičan u mnogim stvarima, ali Avgust je već bio ozbiljno opičen. Pa je posle Avgusta došao, ako se ne varam, Tiberije, Kaligula, pa Klaudije, Neron. Dakle, čitav Rafal je ispaljen, jer je društvo postalo dekadentno. Više nije odgajalo elitu, nego odgajalo slučajne ljude. To mi danas živimo u tom periodu. Nema elite više. Mićo kaže, rekao si Milanče šta će biti sa prijemom Kosova u UNESCO. E, reči Darka Tanaskovića najbolje potvrđuju tvoj stav da će naši dati sve. Gospodin Tanasković u ostalom veli, UNESCO mora da poštuje rezoluciju 1244, ali s obzirom da je Srbija deo ovlašćenja sa UN-a prenela na EU, generalni sekretar UN ne može da utiče na odluke u vezi sa ovom organizacijom. Ovim potezom Srbije sebi uskratila i pravo da tuži države koje prekrše rezoluciju 1244, jer je sama potpisala nekoliko sporazuma kojima je isključila nadležnost Ujedinjenih nacija. Ja tu ne umem da obrazložim tako lepo kao Darko Tanasković. Ja to više obrazlažem sa stanovišta poznavanja srpskih političara i njihovog načina razmišljanja nego sa pravne strane. Darko Tanasković je genije, ja sam samo običan novinar, ali ako malo poznaješ mentalitet ovdašnje političke scene, uopšte ti nije teško da zaključiš šta će se desi. Dule kaže, nažalost, takav stavi, koliko čujem, i političara na protestu u Crnoj Gori. Samo da ode Milo, pa posle sve ima da cveta. Niko ne zna šta posle Mila. U Boga se nadam da imaju neki plan, ili makar da su Rusi dali finansijsku potporu za sve ovo, pa da oni znaju šta će, inače u protivnom, eto njima 5. oktobra. Ja ne znam, skeptičan sam da su Rusi dali pare. Skeptičan sam. I ozbiljno počinjem, već sad počinjem da brinem onako, da mi niko ne zameri, odakle lova. Ajde, kad ti nedelju dana dolazi klopa od nekud, piće od nekud i sve te stvari, no kaš u redu. Ljudi se snalaze. Neko daje, donose sami i tako dalje. Međutim, što duže traje, počinješ se pitaš. On radim krajnje nezlobivo. Dakle, ja bih volio da uspeju ove stvari. S druge strane, šta posle Mila? Slobodni izbori. Lično ne znam kako izbori mogu budu slobodni. Uopšte ne mogu zamislim više slobodne izbore. Ja ih ovde nikad nisam video. Nikad, od onih komunističkih do ovih danas, nikad nisam video slobodne izbore. Čak i onim prvim višestranačkim izborima mediji su bili naklonjeni dramatično Miloševiću, mada dobio bi te izbore bez problema i bez medija, jer je u tom trenutku bio na vrhuncu slave.
i s druge strane sigurni depoji glasova sa Kosova i slično. E, ne mogu setim kad smo imali slobodne izbore. Dakle, ne verujem uopšte u slobodne izbore bilo gde i bilo kada. Da li može se napraviti druga podela karata na nekim izborima? Mogla bi. I u Crnoj Gori, ali uvek ostaje pitanje dana posle i uvek ostaje sve to. Milova struktura, ako ne bude rashodovana, a ne verujem da će biti, kancer će opet da se desit će se recidiv, vratit će se. Potpuno nevažno kroz koju ličnost. Slavica kaže, Milane, ja sam jedna od vaših emisija pitala da li bi zatvori bili mali ako jednog dana dođete na vlast, a on mi je odgovorio, pa mi nećemo biti osvetoljubivi. Samo nisam razumio koga si pitala. Ovde fali ime. A šta znači nećemo biti osvetoljubivi? Opet ćemo praštati. Čitao sam kad je Miloš Obrenović pričao da je njegova prva zarada na trgovini bila kad išao peške od Gornje Dobrinje, kaže Stojan, kod Požege do Dubrovnika sa karavanom za jedne kožne opanke. Ima, brate, jedno 300 km, a? Po onim vrletima, 250 sigurno. Tako to ide. Eks Gračac, kaže, Bojan Kostreš je lepo odgovorio šta kad dođe na vlast. Jedno sam ga slušao i to mi je ostalo u sećanju. On će se sastati, dogovarati, razgovarati, napraviti skup, upoznati i slično. Zato je on Bojan Kostreš. I svako ko tako bude radio, bit će Bojan Kostreš. Hteo, ne hteo. Hteo, ne hteo. Petar kaže, veliki pozdrav, upravo sam to hteo da pita, da li mislite da na opoziciju ima uticaja Rusija i da li bi Rusija tamo imala strateški interes? Znamo da su tamo Rusi prisutni. Pa više su prisutni nego u Srbiji. Ali da se ne lažemo, da Rusija zaista hoće da vidi Đukanović u leđa, imala bi način da to reši. Ne bi imala potrebe da ovako meko nastupa. Ako negde postoji meka za Rusiju, za njen uticaj, to su Srbija i Crna Gora. Ali zaista meka za uticaj ruski. Ne postoje narodi koji vole Ruse sa više ljubavi i sa manje računa nego što su to Srbi. Ne postoji niko drugi. Nikakvu računicu u tome nemamo. Naša ljubav je potpuno iracionalno porekla, pa samim tim lišena matematike svake. Da li bi bilo korisno? Ma da, i bez koristi, i s korišću. Ovde su ljudi, meni je to deda, pa moj deda je bio rusofil. Moj deda je bio rusofil u vreme kad je Sovjetski savez postojao, a moj deda je bio antikomunista. Moj deda je bio rusofil do smrti. Komunistička Rusija, da, ali Rusija. To je tako. Mi smo bili rusofili u vreme kad Kraljevina Jugoslavija nije imala nikakve diplomatske odnose sa Sovjetskim savezom. I ako negde postoji meka za Rusa, ako postoji negde narod koji voli Rusa, to je ovo. Ja nisam siguran da bi Putin u Moskvi mogao dobio onoliko glasova koliko bi dobio u Beogradu da se kandiduje. Dobio bi više ovde nego tamo. E, drugo je sad pitanje zašto Rusi ne reaguju. Moja je teorija da su karte negde podeljene između Rusa i Amerikanaca ranije u tišini i da smo mi pripali američkoj zoni uticaja i da bez nekog ozbiljnog prepakivanja interesnih sfera to neće proći. Slavica kaže, Boška Obradovića sam pitala, pa mi nećemo biti u svetu ljubavi, dobro. Svako samo svoju pamet nosi, ja tu ne mogu ništa da intervenišem. I da vidim samo da ima novih izjava Aleksandra Vučića večeras, nema, danas su stigle samo u dve ture. Bila je ovo još jedna emisija Gnev Srbije, uskoro će u studiju ući moj kolega Miodrag Zarković sa svojom emisijom Kontra Spin. Savjetujem da ostajete našim talasima, poslušate. Ja sam sa vama sutra od 20 časova u zajedničkoj emisiji Teslavizije i Radija Snage Naroda, a večeras još od 20 časova moja supruga Aleksandra Milenković i nastavak priče o Dimitriju Mitrinoviću. Ostanite našim talasima, Aleksandra žeži. To je to. www.snaganaroda.net Snaga naroda!